Pa da počnemo. Dobar dan, poštovanje. Želim svima da vam se zahvalim što ste izdvojili vreme i došli na ovu radionicu. Smatram da je tema izuzetno važna, da uvek možemo dodatno da naučimo o problemu. Ova radionica se odigrava u sklopu projekta Zaštiti svoje i poštuj tuđe autorska prava koji sprovodi Udruženje novinara Srbije, a projekat je sufinansiran iz budžeta Republike Srbije iz sredstava Ministarstva informisanja i telekomunikacija. Sada u pripremi za ovaj razgovor, za ovu radionicu, razgovarao sam sa brojnim kolegama koji rade u medijima i iz tih razgovora, nekad bržih, nekad dužih, shvatio sam da većina, odnosno sve kolege sa kojima sam pričao, nisu bili upoznati sa autorskim pravima. Svi su razumeli koncept, svi razumeju da je to nešto što postoji i što treba štititi, ali je kada krenete da razgovarate sa njima o tome kako zapravo to treba činiti i šta zapravo oni mogu da urade da bi zaštitili svoje autorska prava, shvatio sam da malo njih zapravo ima ikakvu ideju kako to mogu da učine. I ja bih sada predstavio kolege paneliste. Sa nama su Dušan Popović i Uroš Nedeljković, advokati, stručnjaci za pitanje autorskih prava, fotograf Goran Sivački, kolega iz UNS-a, Bojan Cvejić, izvršni urednik portala N1 i Stevan Ristić, direktor nedeljnika Vreme. I možemo odmah da krenemo. Ja bih gospodinu Nedeljkoviću postavio, dao uvodnu reč u smislu da počnemo tim suvim teoretskim delom. Šta su zapravo autorska i srodna prava, zašto postoje i zašto se štite uopšte, jer većina ljudi sa kojima sam razgovarao čak ni te osnove ne znaju. Izvoli. Dobar dan svima. Evo, da počnemo od toga šta je autorsko delo. Kolega i ja smo se dogovorili da ćemo se dopunjavati međusobno i da nećemo koristiti suve pravničke formulacije, ali nekada je to neminovno, ili tako? Autorsko delo je originalna duhovna tvorevina čoveka. Pod originalnom duhovnom tvorevinom smatra se originalnost kao jedna od značajne komponente autorskog dela, ali ovo što je bitno da je to duhovna tvorevina čoveka. To možemo posle da obratimo pažnju oko veštačke inteligencije i da li su to autorska dela ili nisu. Verovatno će mnogi zanimati to, jer to je, da kažemo, neka budućnost, pogotovo tekstova i fotografija, da se razumemo, pogotovo ilustracija nekih. Znači, delo stvara čovek kao pojedinac. On unutra inkorporira, znači u delo, inkorporira svoj duh, znanje ili šta god. Kao autorska dela zakon navodi konkretno da se radi o pisanim delima, koreografskim delima, kartografiji, fotografiji, slikarstvo i tako dalje. Kad se kaže autorska i srodna prava su neka prava koja nisu sušto autorska, ali zapravo jesu, na uniformni način se ostvaruju i prava i da kažemo, posle se i regulišu. To su, na primjer, ono pravo interpretatora, kompozitora i tako dalje. Ali to je, shvatite to sve kao autorska prava, bit će vam lakše. Ovde, pošto se radi o udruženju novinara i pretpostavljam da ste svi novinari u širem ili užem smislu, da li ste fotoreporteri ili ste novinari koji pišu tekstove ili uređujete portale, sve jedno, ili ne mora portali, mogu i pisani mediji, ali princip je isti. Nećemo se baviti kartografijom i koreografijom, je li tako? Bavit ćemo se ono suštinom, ono što sve vas zanima. Znači, delo da bi uživalo zaštitu mora biti objavljeno. Čak i neobjavljena dela uživaju zaštitu, ali se štite na malo drugi način. Kod autorskog prava je karakteristično to što ne mora prethodno da se traži neka dozvola, da se dobije neko rešenje ili bilo kako, nego autorsko delo uživa autorsko pravnu zaštitu samim tim što je objavljeno. To znači, ako vi objavite neki tekst, postavite fotografiju, šta god,
vi uživate autorsku pravnu zaštitu. E sad, pošto se to radi o pravu, a ne o obavezi, na vaše, ako vam povredi neko pravo ili ste vi povredili nečije pravo, na onome ko je nosilac prava je da optira da li će da ostvaruje svoje pravo na bilo koji način, da li će putem suda ili nagodbe ili kako god. Znači, može, a ne mora, tako da se zna da to nije restriktivno. Da probamo još jednostavnije. Znači, šta jedno, zašto je jedan tekst autorsko delo, a drugi potencijalno nije? Ako vi možete, Dušane... Da, evo, može. Da, pa, dobar dan svima pre svega. Što se tiče samog autorskog prava u oblasti tekstova novinskih članaka, zakon posebno naglašava da članak jeste autorsko delo. Međutim, u sudskoj praksi postoji problem u tome što nema tačne definicije kada bi neki članak predstavljao autorsko delo, odnosno kada je autor, kao što je rekao kolega, inkorporisao neki svoj umetnički deo, bez obzira koliki je to umetnički deo, znači neki svoj izražaj u sam tekst. Zakon u sudskoj praksi same objave vesti, informacije koje su dnevne, koje su stvar nekog, nečeg opšteg, jednostavno zakon sudovi ne prepoznaju kao autorska dela, već ih svrstavaju neko opšte izveštavanje javnosti o nekim tekućim događajima koje nema taj autorski karakter. S druge strane, neki članak koji bi novinar napisao na određenu temu, da li to bila tema koja je aktivna ili nije, ili kakva god da je, ako bi u nju uneo neki svoj istraživački rad, postavljao neka pitanja koja ranije nisu postavljane ili se zapravo bavio time da taj članak predstavi kao zapravo svoje autorsko delo, sud bi svakako dao zaštitu takvom članku i smatrao bi ga autorskim delom. Kod nas još uvek bilo je pokušaja da se njihova zaštita sprovede pred sudom, međutim, to i dalje ostaje u domenu nekog pokušaja, jer i sami sudovi ne znaju šta će sa time da rade, kako da u suštini otvore neku Pandorinu kutiju i da puste da zapravo počne sa zaštitom novinskih tekstova kao članaka, kao autorskih dela, gde se i samim novinarima priznaju prava. Tako da u tom smislu bi najbolje bilo i kada bi sami novinari obratili više pažnju na to da se, kada pišu tekstove, da naprave razliku između teksta koji je članka koji je samo neka vest i članka koji je određena reportaža koji je stvarno unešen autorski element jednog stvaraoca. Da, sada, što se toga tiče, još ćemo pričati o konkretnim primjerima, tu Pandorinu kutiju sudske prakse ostavit ćemo za kraj, ali šta pojedinac zaposlen u medijima treba prvo da zna, znači u smislu i prilikom zapošljavanja, prilikom nastanka, to jest potpisivanja autorskog ugovora, i šta može da uradi ako misli da mu je povređeno pravo autora? Konkretno, bilo ko je zaposlen u medijima, sad nije bitno čak i na kojoj poziciji, prvo treba da zna svoje prava, treba da zna pravo onoga što on stvara, da kažem autorsko pravo, i mora da zna posledice i za jedno i za drugo, ako, na primer, nečije povredi nečije pravo ili ako neko povredi njegovo pravo. U suštini, čemu se radi? Vi imate, na primer, zakon o radu, verovatno svako od vas, ko nema, možda je po nekom drugom osnovu, da kažemo, zaposlen u nekom mediju. U ugovoru o radu, nekada nije bilo, to su pričali pre nego što počela tribina, nekada, pošto se nije toliko, nije se toliko usresređivalo na konkretan problem autorskog prava, nisu bile klauzule koje su regulisale odnos dela koje nastao u radnom odnosu. Tako da, ukoliko nemate to regulisano u ugovoru, vaše autorsko delo jeste vaše, ali pravo na njegovo ekonomsko iskorišćavanje pripada, da kažemo, vašem poslodavcu. Ako to nemate, znači nakon 5 godina, ta prava se vraćaju vama i vi imate pravo da ostvarujete
naknadu za nakon 5 godina. Osim ako nije drugačije propisano ugovorom. Sada u ugovorima, naravno, to ih radimo na dnevnoj bazi i to je praksa svuda u svetu. Vi vaša autorska prava na određeni način, određene komponente prenosite na vašeg poslodavca. Vi ne možete preneti moralno pravo autora, to nismo razjasnili šta je, ali moralno pravo to je znači pravo da se vama prizna autorstvo. Znači, da li ste imenom i da budete potpisani konkretno ko je autor dela, da ste vi ime i prezime, ili ste inicijali, ili ste neki pseudonim, to je apsolutno nebitno, ali mora da vam se prizna, na primjer, konkretno da je to vaš rad. Ja uvek navodim kao primjer, ako palite neki program na kompjuteru, da li je to Photoshop ili šta je, i kad vam se pali onaj ekran dok se pali, dole stalno pišu i prolaze neka slova, to je zapravo moralno pravo autora, oni su svi propustili kompaniji Adobe da koriste njihove kodove, šta god su radili, ali dole piše svako od njih ko je učestvovao u izradi programa. I to je otprilike moralno pravo. Vi morate da znate da ako na primjer, ste jedna vrsta autora, vi pišete članak, nije bitno sad da li on uživa ili ne uživa autorsko pravnu zaštitu, to ćemo posle razjasniti, ali morate da znate ako njega na primjer ilustrujete, da vi ne smete koristiti fotografije koje ste tek tako našli, ukucali na Google-u i ne znam, Soko Banja, i prva fotografija koja vam se našla, stavite fotografiju Soko Banje. Morate znati da ako ta fotografija nije vaša, ne smete da koristite, slično kao bilo šta što nađete na ulici, jel tako? Znači, nije vaše. To što ne znate čije je, to vas ne opravdava. Tako da dolazimo do toga da li ste sad pojedinac ili radite u redakciji nekoj, mora da postoji određeni sistem kako se nabavljaju fotografije, konkretno o tome, pošto fotografije uvek uzimamo za primjer zato što su najslikovitije, da kažemo, svi vide fotografiju, mogu da je ocene o čemu se radi. Upravo, time bih prebacio razgovor na gospodina Sivačkog, pošto je on predstavnik fotografske branše i verovatno jedan od retkih delova je SNAF-a koji uspešno ostvaruje svoja autorska prava. Kako ocenjujete trenutno stanje, pošto veliki deo, ajde da kažem, ovog našeg medijskog ekosistema sa zavišću posmatra položaj koji su fotografi uspešno ostvarili. Kako je trenutno stanje i kako smo došli do njega? Jer je i tu trajala prvo borba dok su oni ostvarili mogućnost da ostvare svoja prava, da bi sada verovatno svi novinari znali da ne smeju baš sa Google-a, jer ne postoji verovatno ni jedna redakcija u Srbiji koja nije dobila tužbu za povredu autorskog prava kroz fotografiju. Dobar dan svima. Pa prvo samo da vas malo ispravim, znači ja nisam jedan od retkih, nego ja sam jedan od svih fotoreportera koji trenutno ima mogućnost da ostvaruje svoja prava kod nas, u državi koja po mom shvatanju, a mislim i po mnogima ovde, da nije baš pravno najveselija. Istaći ću samo i to da postoje države u okruženju kod kojih to još i dalje je vlada potpuni haos, na primjer u Bosni i Crnoj Gori, ono što ja znam i Makedoniji, čini mi se. Tamo i dalje je to što je na Google-u je svačije. Što se tiče fotoreportera, ovde kod nas mi smo uspeli da dođemo do toga isključivo našom i samo našom borbom, i to kako bih rekao, ne znam kako bi to nazvao, ali mi smo jedna vrsta sekte koji se drže zajedno i koji ne damo jedni na druge, i to nas je dovelo do toga da smo uspeli da uvedemo u sudsku praksu da to što mi tražimo i da to što mi potražujemo što se tiče autorskih prava, dovedemo do toga da je to tako i nikako drugačije. Eto, to je trenutni položaj, iako postoje mnogi napadi na fotoreportere, jer kad kažem napadi, mislim napadi u smislu da se taj zakon o informisanju promeni na neki način, i zato što mnogi mediji su platili jako velike kazne zbog krađe fotografija, što, mislim, po meni, krađa fotografija znači isto kao da ste ušli u Maxi, da uzmete hleb i izašli napolje, niste ga platili. Mislim, vrlo prosta stvar. Tako da,
ne znam, mislim, naš položaj, ajde kažemo da je trenutno možda i najbolji, zato što je najlakše proverljiv. Kod nas neko ti je uzeo fotografiju, ti si na sud doneo tu fotografiju u originalnom, i onu pre toga i onu posle toga koju si napravio, i ti si time dokazao vlasništvo toga. E sad, što se tiče pisanih i video materijala, to je priča malo drugačija, ali nisam baš ja za to. Da, jasno. Bojane, eto, vi kao urednik velikog portala koji svakodnevno se bavi i originalnim izveštavanjem, ali i umnožavanjem i distribucijom medijskog sadržaja. Kakav je položaj, eto, u online? Verovatno ćete da započnete kako na domaćem tržištu, barem po pitanju teksta, je bukvalno divlji zapad. To je neki moj utisak koji sam stekao iz razgovora sa svim kolegama, ali i osoba koji su tako copy-pastovali tekstove. Kakva je situacija u online novinarstvu? Tako je, kao što ste rekli, divlji zapad vlada u online medijima. Dešava se to da mediji preuzimaju kompletne tekstove jedni od drugih, bez, što je najbitnije, bez saglasnosti tog medija i vrlo često bez potpisa i linka. Jer naše smernice Kodeksa novinara Srbije kažu da ukoliko se prenosi tekst, zapravo treba pogledati pravila korišćenja svakog portala, jer svaki portal ima drugačija pravila korišćenja. Na nekim sajtima piše da je zabranjeno sve uzimati bez saglasnosti tog medija, na nekima piše da je dozvoljeno deo uz navođenje izvora i linka. Međutim, to mnogi mediji, pogotovo online mediji, u Srbiji ne gledaju, ne poštuju i dešava se često da se tekstovi čak potpisuju punim imenom i prezimenom nekog novinara iz druge redakcije, a tekst je copy-paste sa sve istim slovnim greškama kao od izvornog koji je preuzet. Kao N1 i u mediju prethodnom u kom sam radio, pridržavamo tih smernica. Trudimo se da dobijemo saglasnost ukoliko nemamo već neku saradnju, pošto postoje neki korpus medija portala koji imaju neku usmeni dogovor da preuzimamo i razmenjujemo sadržaj jednih od drugih i pod kojim uslovima. A što se svega ostalog tiče, mi se pridržavamo tome, tražimo saglasnost i to isto radimo kada je reč i o informacijama na društvenim mrežama, kada nije reč o nekim zvaničnim profilima, o fotografijama, informacijama, da kažemo, običnih ljudi, tražimo njihovu saglasnost i to uvek želimo da imamo pisanu potvrdu toga. Što se fotografija tiče, da, tu mediji su, da se nadovežem, imali velike probleme i imaju i dalje. Svaka čast kolegama fotoreporterima koji su se borili za to i mislim da medijska zajednica treba da se trudi, da se izbori, da pod istim, da kažem, uslovima se posmatra fotografija i novinski tekst. Šta je tu kontradiktorno? Da je, na primjer, to što ste rekli na početku, izveštaj i vest se ne smatra autorskim delom, jer se to smatra vešću koja se prenosi, pogotovo kod javnog interesa, bitno se navede izvor, dok s druge strane fotografija sa javnog događaja, koji isto na neki način, kažemo, izveštaj, samo u drugačijoj formi, ona se smatra autorskim delom. I drugi problem je što su mediji platili ogromne novčane kazne i plaćaju. Zbog čega? Zato što se dešava da advokati fotoreportera idu retroaktivno i po 10 godina unazad po arhivama i traže fotografije zbog koje tuže, dobiju i mediji moraju da plate kazne zbog toga, iako tada, da kažemo, u praksi nisu važila tako pravila. Nisu bila toliko... imali smo slučajeve da je bilo i duže. Tako da i to isto mislim da bi trebalo možda ujednačiti. Ja se to gleda, ja mislim da sad svi mediji vode računa o tome da potpisuju i ime agencije i ime autora poslednjih sad već x godina. Ali mislim da jeste malo nefer kada nam dođu tužbe za, ne znam, 10 do 20 fotografija koje su objavljene u arhivi i imali smo probleme takođe, na primjer, sa fotografijama državnih institucija i javnih preduzeća, gde dobijete u saopštenje fotografiju koja je slobodna za korišćenje čim ste dobili od zvanične institucije, a onda posle toga stigne tužba za 50 fotografija od fotografa koji je slikao za tu državnu instituciju. Ali to je greška institucije koja je te to poslala. Tako je, ali na kraju su mediji imali štetu zbog toga. Niste, samo da vam kažem, ja sam slične probleme, pošto ja isto sam urednik na portalu
ima sa slične probleme, te vrste, recimo, konkretno sa kinotekom. Oni su morali da plate fotografu to što je on nas tužio. Zato što oni nisu ispoštovali deo priče koji je bio do njih. Tako da tu nema, što se nas tiče... Da. Evo, ako mogu ja samo, pošto između ostalog, pošto zastupam mnogi medije, bavim se savjetovanjem, radim i te razne ugovore, interne procedure, i moj savjet je uvek, ako ne zna čije fotografije ne objavljaju, objavi neku bez veze stok fotografiju, grb Srbije, šta god. Zato što ako nemate dokaz, neku izjavu ili bilo kakvu potvrdu da ta fotografija je dozvoljena za objavljivanje, nemojte da objavljujete. Jednostavno, to, znači, tu pretpostavka ne postoji da je slobodno. Tu je pretpostavka da nije slobodno. Eto, samo tako. Posle. To ćemo posle, da. Posle ćemo rundu pitanja. Sad bih postavio pitanje gospodinu Ristiću, pošto on dolazi iz štampanog medija, obično se nedeljnici smatraju za sporovoznije medije koji se ne utrkuju za klik sa drugim velikim portalima. Kako je vaše iskustvo konkretno za tekstove? Da se malo odvojimo od fotografija. Znači, s obzirom da Vreme objavljuje istraživanje i reportaže i recenzije umetničkih dela, da li ste imali situacije da vas neki drugi mediji jednostavno prekopira ili da uzme? I zapravo prvo pitanje, da li vi imate taj disclaimer i na sajtu i u štampanom izdanju, da je dozvoljeno samo uz eksplicitnu dozvolu preuzimati? Hvala Mate, hvala na prilici. Pa imamo mi disclaimer i u štampanom izdanju, imamo i na portalu, pošto razvijemo neke digitalne proizvode, računajući i portal Vreme.com, ali to u praksi zbilja ne živi. Ako pričamo o autorskom delu, meni sad ovako kad tokom ove rasprave padaju tri teksta koje je Vreme uradilo. Evo, juče je Teofil Pančić napisao kolumnu za naš portal. Integralni tekst je prenet sa fotografijom autora, bez linka, bez pozivanja. Ja, ako to nije sad autorsko delo, kolumna, ja onda sad ne bih veštačio dalje. Imali smo situaciju, poslali smo novinarku u Pećku Patrijaršiju pre dve godine kad je Porfirije proizveden u Patrijarha, kako se isto stručno kaže. Dva medija su objavila kompletan tekst, zarez, tačka, sve. Bez pozivanja na autora, bez potpisivanja autorke i istraživanje Jovane Gligorijević o Petnici. Ona je tu priču radila pa najmanje dva meseca. Priču su tog dana objavili, sad tekst je predugačak da bi se pustio u integralno, da printu izašao na šest strana, tako je bilo nemoguće, ali sa polovinom ili dve trećine tog teksta dosta je jasno o čemu se radi i zbilja neće nikome pasti na pamet da pomisli da kupi novine kad je već mogao da pročita sve za džabe. Tako da, izvinite, ono što... kad smo na temi, da li je vaš medij preduzimao neke akcije zbog toga? Da li akcije su pomete tužbe? Akcije su u sva tri slučaja reaktivne. Odzvali smo kolege, da im kažemo, ljudi kao nemojte to da radite, ali u principu onda se desi da linkuju tekstove. U slučaju Petnice, taj tekst je kod našem portalu bio zaključen, takav nam je biznis model, stoji za paywall-a, tako da je to problem. Ono što mene muči, zato što Vreme na teži način uči zakon o autorskim i srodnim pravima, mi i dan danas imamo pa mesečno sigurno se pojavi neka tužba, da li nešto retroaktivno, da li pre 6-7 godina. I tu je meni problematična i sudska praksa, ali i zahtevi za tužbom. Prosto desi se, a to niko ne ulazi u te detalje, desi se da to nije uvek krađa, kako kaže kolega Sivački, ima neki put da se nešto uradi iz nehata. Vreme postoji 33 godine, imamo arhivu, sad će neko da kaže zabranjeno arhivirati, ja sve to znam, ali mi imamo nekakvu fotoarhivu gde postoji i dalje negativi. 92. i 93. godine na ratištima u Bosni i Hrvatskoj se plaćala tura isječkom od negativa. I to se zbilja tako radilo, nikom nije padalo na pamet i mi smo za jednu od tih fotografija koje su došle u naš posjet tako što je našem tadašnjem fotoreporteru, neki drugi fotoreporter, platili ozbiljnu kaznu. Na kraju krajeva, kada mediji koji je kao Vreme, pa mali mediji u krizi od osnivanja praktično, iste su kazne za nas, iste su kazne za neke korporacije medijske kakve sada postoje. I ja mislim da je to problem, zato što naši fotografi će dobiti
kao ja i ostali zaposleni, mi kad imamo 3-4 kazne za jedan mesec dana, mi smo u problemu da isplatimo plate. Tako da, mora da se pogleda kao i druga strana medalje, i kad pričamo o pravima, ja sam prvi da se da svako autorsko pravo bude zaštićeno. Ja prvi sam, kad je stvar krenula, apelovao na kolege, ali to moralo da svake nedelje pričamo o tome. Znate, kad se naviknete da uzimate fotografije na koje nemate pravo, dosta je teško, pogotovo pritisknu rokovi, treba nam fotka za pola sata, zovemo kolege se ne jave na telefon, ne znam šta, i onda puštamo fotografiju koju imamo u arhivi. Tako da mislim da je problem dublji od ovoga o čemu pričamo. Ja ne vidim način da se ne otvori Pandorina kutija, koja se tiče autorskih prava koje za pisano delo, budući da stvarno, što je Bojan lepo rekao malo čas, ako je svaka fotografija autorsko delo, kako onda nije i vest sa ovog događaja autorsko delo nekog novinara? Dobro, tu treba voditi pažnju i da se ne ugrozi sloboda izražavanja, odnosno izveštavanje, ali evo, Dušane, vas da pitam. Hteo sam samo da kažem da, što se tiče tih, hajde da kažemo, slučajeva u kojima, koji nisu klasično da ste vi sad ukrali fotografiju pa je stavili, nego iz nekog nehata, ja ću vam reći da 95% kolega, fotoreportera, je na sve upite toga tipa, ja to tvrdim, pošto mislim svi smo, kažem, vrlo onako zajedno, 90% njih je dozvolilo da se fotografija koristi bez ikakve nadoknade, bez ikakvog, kako se zove. Znači, hoću da kažem, nismo mi dželatija novinarstva u Srbiji. Ne, mi samo, ja samo kažem jednu stvar, vi ne možete, znači, pričamo o slučajima kada neko namerno dođe i onda posle toga se pravi lud i kaže, ma baš me briga, tuži me ili ovo i ono. I onda dođemo do toga da tužimo i da dobijamo, ja kažem, ne kažem da ne postoje slučajevi koji ispadaju, ali ovo sve o čemu mi sada pričamo je, pričamo o tome, u 90% slučajeva namerno ukradeno, namerno stavljeno na sajt, namerno, jednostavno, mislim, razumete me što hoću da kažem. Absolutno. Jer niko, znači, vi kad se obratite, meni kažete, treba mi fotka ta i ta, sa tog i tog događaja, nikakav problem, uvijek ćete dobiti od mene. Ma razumijem. Ali ako ste ukrali, nećete dobiti. Molim vas, da nastavimo. To bi samo hteo da, samo da, brzu da, repliku, ne, ono, minut pa da nastavimo. Da. Pa evo samo da, mislim, jeste kolokvijalno se to zove krađa, ali zapravo nije krađa, i kolokvijalno se to zovu kazne, zapravo nisu kazne. Krađa nije, to je samo neovlašćeno korišćenje, zato što krađom bi ta fotografija apsolutno nestala, ovo se samo koristi, ona još uvijek postoji, je li tako? A pošto radi o parničnom postupku, ne radi se ni o kakvim kaznama, to je zapravo samo dodela naknade štete, kao kad vas udari automobil ili bilo šta. Nikto nije kažnjen, on samo plati ono što je uradio. Jednostavno, mislim, teško se razume ako nije pravnik, ali zapravo, eto, to samo da kažem da, evo, kolega da... Pitanje za vaše kolegu. Ukratko, evo, situacija, mi isto imamo disclaimer koji... na sajtu upućuje da je neovlašćeno preuzimanje sadržaja nedozvoljeno, a opet nam se bukvalno na svakodnevnom nivou dešava da uzimaju naš sadržaj, i to ne samo onako kako smo mi, ne znam, propisali prvih 250 reči, možete, obavezno linkovanje i slično. Da li to uopšte po aktuelnim zakonima predstavlja, kako da kažem, neku prepreku za ljude koji žele neovlašćeno ili koji ne znaju da je to neovlašćeno preuzimanje sadržaja? I drugo pitanje, da se nadovežem na kolegu Cvijeća, da li je usmeni dogovor između dve redakcije dovoljna zaštita u tom slučaju? Da, pa pre svega ovako, samo bih naglasio da tekstovi koji su malo pre objašnjeni, oni bi zapravo predstavljali autorska dela. Znači, ako imate određeni tekst koji je na 6 strana gde je decidno izjašnjen, gde se decidno autor izjasnio o tom, o svom nekom stavu i o svim činjenicama, to bi svakako moralo da predstavlja autorsko delo. E sad, za vas, kada se određeni sadržaj preuzima, zakon kaže da u suštini to nije dozvoljeno bez dozvole autora i bez plaćanja naknade autoru, izuzev u određenim okolnostima kada postoji ta suspenzija autorskog prava. Ono što je jako bitno, što je zanimljivo, jeste da 90% autora nisu imovinski vlasnici svojih dela, već su to vlasnici tih dela su njihove redakcije,
baš zbog ono što smo pričali na početku, da shodno zakonu sva dela stvorena u radnom odnosu pripadaju, u suštini, autor ustupa poslodavcu na period od 5 godina, osim ako drugačije nisu ugovorili, i nakon tog perioda ona se vraća autoru, i tek tada autor može da potražuje tu naknadu za neovlašćeno korišćenje fotografija u imovinskom smislu. Kada pričamo o tome da li neke sadržaje može da se preuzme i koristi, zakon takođe navodi da postoji nešto što se zove pravo citiranja. Dakle, vi možete da uzmete određeni tekst i da iz njega izvučete citat, da li je to knjiga, da li je to novinski članak ili šta god, ali je u toj situaciji obavezno da naznačite šta i koji je izvor odakle ste preuzeli tekst i da naznačite ime autora. Ne postoji nikakva obaveza kačenja linkova ili bilo kakvih stvari, već je samo dovoljno to da se naznači ko je bio izvor, dakle ako je to magazin, nedeljnik ili šta god, ili ako je to neki portal, ili čak i ako su to neke društvene mreže ili odakle je preuzeto. U svakom slučaju mora se navesti izvor i najbitnije mora se navesti ime autora teksta. Takođe, taj tekst ne može se menjati ako ga citirate, već možete u originalnoj formi, to dolazi do one povrede integriteta autorskog dela. I to su načini na koji se tekstovi mogu preuzeti. Takođe, postoji određena mogućnost da se tekstovi, da se celi tekst preuzme i da se on objavi uz naznačenje imena autora, jer će u jako malim situacijama zapravo jedan medij tužiti drugi mediji. Jer autor ne može da vas tuži iz prostog razloga što nema imovinska prava na tom delu, ali može da potražuje naknadu štete zbog povrede moralnih prava autora. Sad ne znam da smo prošli kroz to ili nismo, ali to su neka uopštena prava na priznanje autorstva, uopšte prava paterniteta, znači da se prizna vama da ste vi autor tog dela, da nije neko ko se potpisao tamo umesto vas, odnosno kada se desi da preuzme određeni članak kao što se kod njih desilo i gde se autor tog teksta potpisao kao autor originalnog teksta. To je u suštini krađa identiteta na neki način. Takođe pravo na naznačenje imena autora, znači da autor ima pravo da se na svakom primjerku njegovog dela ili ispod njegovog dela naznači njegovo ime prilikom javnog saopštavanja, i taj posljednji segment koji kaže da autor ima pravo na zaštitu integriteta, odnosno celovitosti svog dela. Tako da neko ne može da izmeni njegov tekst, ako je on napravio taj tekst, čak i nije dozvoljeno, bez njegove saglasnosti. Već je dužan da ako tekst već saopštava, mora ga saopštiti u originalnom obliku formi i mora naznačiti ime autora i izvor odakle je tekst preuzet. Sada pitanje za pravnike, ali pošto je situaciju sa fotografijama uglavnom i formirala sudska praksa, da li vi znate za slučajeve da se neko uspešno izborio za zaštitu autorskih prava u drugim, da kažem, novinarskim medijumima, odnosno za tekst, za video, za audio? Pa evo, ako ovako mogu sad odmah. Evo samo malo napravim mali uvod, nadovezaću se na kolegu, a i nadovezaću se i na Stevana, o čemu se radi. Da, ono kad smo pričali o originalnosti dela i kad smo pričali o novinskom izveštaju, o tekućim temama, i sad smo pričali o kolumni, znači tu i pravo citiranje, znači kako bi sve to povezali. Da li je, šta ima autorsko, originalno, znači, zato sam i rekao, originalna, ajde da kažemo, kreacija čoveka, šta ima originalno u tome kada kažete noćas se u Beogradu desila nesreća, troje povređenih, inicijali, godine, šta god, i to je to. Tu to može se prenosi, to zakon dozvoljava, zato što tu autorskog nema ništa. Ako napišete danas je lep dan, pa makar objavili takvu knjigu, to je sad pitanje da li bi to bilo autorsko delo ili ne. Ako objavite red vožnje nekog prevoznika, ne znam, iz Niša do Beograda i neko to preuzme, to nije jednostavno autorsko delo. U tome nema ništa autorsko i originalno čovekovo. Što se tiče pravila citiranja, pravilo citiranja kaže da vi možete da koristite nečije delo, ali zato se i zove citiranje, da bi bilo jasnije šta je, ali ne u smislu da sad vi možete uzeti celo delo. I to je u koliziji sa integritetom dela,
Jer vi možete, na primjer, da uzmete pola nečijeg autorskog dela, stavite pod navodnik i kao ja sam citirao. Vi ste tako zapravo narušili integritet tog dela, ali ste opet ispoštovali pravilo citiranja. Zapravo radi se o tome, ja sam čitao neku staru sudsku praksu iz 80-ih godina, ako ne čak i 70-ih, kada je neko uzeo neku knjigu kod nas, stavio samo pod navodnik i kao objavio kao on samo to citirao. Naravno, sud je još tada stavno stanovište kao, kao tamam posla. Kad se radi o citiranju, morate da znate da zapravo zakon o autorskim srodnim pravima, znači mi sad ovdje posmatramo to iz novinarskog ugla, ali vi to morate posmatrati iz ugla opšteg autorstva. To znači da kad neko citira, da se uglavnom citiraju knjige, autorski radovi, šta god je napisano, pa čak i novinski tekstovi. Znači, u tom smislu. Znači, nije novinski tekst tu prvi, nego kao to su dela, neki deo iz knjige, neka poznata izreka, šta god, mislim, to sad. I tu nema sad određeno ono što kad kažu, kao ne znam, koliko, znate ono, sigurno ste čuli, koliko taktova možda uzmeš kada nešto, ovo, ono, to je zapravo također pravilo citiranja, to kod nas ne postoji u tom smislu, to se, i sve naravno ide od slučaja do slučaja, ono, sad sudska praksa. I sad da se vratimo na ovo, da, što se tiče tekstova. Za tekstove čak i najlakše uraditi nešto, tu se najlakše vidi da li je neko nešto povredio i kako to, ali tu nema potrebe da se za fotografiju, znate, vi možete gledati da li je neko skino milimetar, dva, to nekad mora da se dobro zagleda, nekad je jasno, neko skine trećinu. Ako teksta, neko može da izmeri neke rečenice samo i to je to, to je povreda integriteta dela. Problem nastaje, za razliku od fotografa koji gde je udržanje likovnih umetnika u lupu ludus, ili tako? U lupu, nikad ne mogu da izgovorim tako brzo. Oni su napravili tarifu koja je ona, da kažemo, minimalni iznos za korištenje fotografije. I to je to imovinsko pravo. Naprimjer, ne znam, 150 evra godišnje u dinarskoj protivvrednosti za korištenje šta god. Na internetu, da kažemo, na web portalu. To ćemo uzeti li svima sad jasno. Novinari to nemaju. To bi novinarsko udruženje trebalo da stanu na stranu toga da minimalni tekst, sad ne bi to koliko se vi dogovorite u redakciji, neće to ništa poslove da menja, nego minimalni tekst za neku objavu bez ikakvog da vas iko pita. I vi kao, ok, objavio si, nisi mi platio toliko, tužit ću te, dobijem naknadu za to. Jel tako? I tu nastaje problem u praksi. Ja sam dosta, da kažem, izdejstvovao autorima, da kažemo, naknada, ali sve su to bili neki ono, nagodbe, jel tako? Nije došlo do suda, zato što dosta novinara zapravo neće da se tuži. Ne zaboravimo da je novinar uvijek ekonomski slabija strana, da to sve košta. Čak makar i advokati radili, ono što kaže, po učinku, pa kako posle bude, što se sve manje radi u praksi. Čak i tada tu, znači, uvijek postoje pitanje sudskih taksi, pitanje neizvestnosti, možda neko tu nije u pravu, možda sud presudi drugačije, niko ne može da vam garantuje uspjeh u sporu. I zbog toga trebalo bi udruženja, oba, da kažem, oba reprezentativna, tako da kažem, da stanu na stanovište da postoji neka tarifa za minimalne iznose za tekst. Ja. I tako bi rešili 70% problema. I prenošenja i svega. E sad, za neke stvari, naravno, uslovi kojima se prenosi neki tekst, što je kolega rekao, to može da se uradi. I to zapravo autor daje, da kažemo, izjavu pod kojim uslovima njegovo delo može da se koristi i to je sasvim zakonski dozvoljeno. Problem nastaje tu što dosta ljudi to ne čita, to uglavnom treba da se uđe na sajt, pa i meni nekad kao ono pravniku sednem pa čitam ono opšte uslove koji ono kao da ima što više teksta, pa se to skida od negde ono i zapravo naši svi portali imaju problem sa time zato što niko te opšte uslove ne smatra ozbiljno. Umjesto da se ono konkretno stavi tu, ono ga zabašuri negde, ne znam šta, on gore napiše šta je, on napravi čitav neku uvertiru, napravi ne znam šta je, da se pohvali ko je šta je. Ja se samo se nadovežem oko onoga šta je autorsko delo, šta nije. Slažem se da prenošenje reda vožnje nekog voza ili bilo čega drugog nije autorsko delo, je to prenošenje nekog saopštenja, ali vest, na primjer, iz Crne hronike može da bude autorsko delo, jer novinari nisu samo tu da lepo pišu, već vrijednost novinara da dođe do informacije, da ima ekskluzivu, tako da ako neko sazna to prvi, to u neku ruku jeste autorsko delo, jer to jeste posao novinara. I, na primjer, izveštaj s ove konferencije. Neće svaki novinar napisati isto. Nekom će biti nešto manje bitno, neko neće primetiti uopšte ono što je vest, jer nije čuo, nije prepoznao to vest, a neko hoće. I u tom smislu svaki izveštaj autorsko delo, ali svako drugačije posmatra ono što vidi, uklapa u kontekst sa backgroundom. Tu isto velika razlika backgrounda, ali imamo ili nemamo. Znači, da ti kažem, sve autorsko delo, prenošenje saopštenja nije, ali vest iz Crne hronike može i tekako da bude autorsko. Jeste, ali evo, na primjer, samo iz sudske prakse, na primjer, intervju nije uvijek autorsko delo.
Iako ga novinar radi, evo baš ima su stanovište sudske prakse, pa e, to je to. Ako novinar... Evo, sud kaže da kao novinar je samo postavljao pitanja, a ovaj mu odgovarao i ovaj prenosio što je on odgovarao. Pa ko je smislio pitanja? Molim vas. Ja se slažem, ali to je stanovište sudske prakse. To znači da bi, da bi intervju uživao određenu zaštitu. On u sebi mora još više da inkorporira nešto, nešto autorsko od, od toga. Ni ja se ne slažem, ali sud kaže pa to je samo tehnička stvar. Evo, evo ja ću da vam odgovorim da baš za to. Intervju se često smatra metodom rada. I zbog toga sam zakon kaže da ideje, opšte ideje, postupci i metodi rada nisu autorska dela. I onda ako novinar postavlja pitanja koje već se stalno postavljaju i koja stalno idu u krug, da, jeste, apsurd je, slažem se, ali se na taj način gleda. I onda baš postoji u našoj praksi jedan predmet koji ne znam da li je tačno okončan, ali da je drugostepeni sud upravo to objasnio. Rekao je da da bi intervju bio autorsko delo, mora sam novinar koji intervjuiše da unese neki element svog, svoje umetnosti, da kažemo, nekog svog izražaja. Svoje originalnosti. Jeste, svoje originalnosti. I koliko god to smešno zvučalo, da, to jeste. Zato što je autorsko delo na kraju dana originalna duhovna tvorevina autora koja je izražena u određenoj formi, bez obzira na jednu umetničku ili naučnu vrednost, ekonomsku, ali opet je, je to neki izražaj autora, pa čak i u tim... Evo, ja da se nadovežem na kolegu, hoćete vi ili kako da... Ne, kažete, pošto ja moram, nažalost, zbog ranijih obaveza... Da, idem, evo, pa samo se nadovežem na kolegu, ali kolega je to lepo, lepo objasnio. To je metod rada. Znači, mi domislim... To je žanr, to je novinarski žanr. Ja se slažem, ali zbog toga zavisi, znači nije svak... Ne kažu da nijedan intervju nije autorsko delo. Mi uložili sebe i godine. Slažem se ja, tačno, nisam ja doneo presud. Ali to ne znači da nije svaki intervju autorsko delo, ali da konkretno u ovom slučaju i dosta njih, i tamo lepo piše. Mislim, sad ja nisam doneo, ali mogu da pošaljem nekom koga zanima. Da kaže koliko, da tamo u tom, naprijed konkretnom što je bilo, i većini, verovatno, da tu nema nekog konkretnog autorstva. To je, to, niko ne kaže da to nije neko povređeno neko pravo, ali nije autorsko pravo, samo to. A koje je? Pa, sad, s druge strane, mi sad dolazimo do onog konkretne stvari. Mi sad ovde pričamo za 5 godina, ko zna što ćemo pričati, jer, mislim, glupo je sad pominjati, to je veštačka inteligencija, šta god, ali... dolazimo do nivoa kada dosta stvari su postale koliko toliko jednostavne tehnički odraditi. I to se sve više automatizuje. Ali treba samo da se nalazi, znači, intervju u teoriji novinarstva postoji intervju kao način prikupljenja podataka i intervju kao novinarska apsolutno forma. Apsolutno se slažem, ja samo objašnjam presudu, ja nisam doneo. A i nekaj ali... Treba sudovim objasniti. Pa to, ali konkretno kad neko kaže gde ste rođeni, ovo je odgovori to je i tu, i šta mislite Pandorina... tome, odgovori to i to. Samo da čujemo pitanje iz publike, molim vas. Izvinite, pošto moram da idem, zaista mi je žao, imam ranije zakazano. Ako ja vas dobro shvatam, to što je neki novinar naplatio je u dogovoru, nije naplatio na sudu. Naplatio je pre nego što je došlo do suda. Hoćete mi kažete da niko na sudu nije dobio autorsko pravo? Ne, autorsko pravo se dobije na sudu, ali konkretno za novinarski tekstove, bar ja nisam imao iskustva u tome da neko hoće da ide dotle da tuži, jer svi su želi da se poravnaju u tom smislu, zato i to smatram boljom opcijom. Ali jesu svi uspjeli da se poravnaju? Pa ove što sam ja imao, da. Ali sad zavisi, ali to su baš bilo malo jači tekstovi i teži. Čak i nešto sa blogova što je uzimano, što nije baš naivno, znate ono. Mislim, to da nama deluje, kad pričamo o blog, ne mislim sad, mi ovdje pričamo novinarski, ali zapravo i to su autorska dela, znači, pisana dela, ajde kažem. Pa baš smo studirali, vidim ja. Pošto je jedino u fotografiji koliko toliko uređena situacija, ali i tu i dalje ima problema. Koliko je značajno za uređenje, ajde da kažemo, te oblasti, gospodine Sivački, bilo važno i donošenje tog tarifnika i uključenje u Lupusa i kakva je situacija bila pre toga? Da li je isto vladao ovaj haos o kome druge kolege novinari sada pričaju? Mikrofon samo, molim. Pa ovde jeste vladao haos, ajde kažem, u tom nekom početnom delu kada je nastajanje interneta i tih prvih portala kod nas, isto nije se znalo ko pije, ko plaća, a cenovnik naravno da je nešto što je u mnogome pomoglo, mislim, nije tu ništa
I, naravno, jasno to, nego u smislu šta se dešavalo pre donošenja, a sada... Pa, kažem, pre donošenja se dešavalo to da su svi ovaj, to uzima ko kako hoće, ovaj, jednostavno ovaj, krali se fotografije kao što... Jeste situacija kao što je sad sa tekstom. E, a onda je ovaj... Onda je, kažem, počelo sa to sudskom praksom, lako dokazivo na sudu, srećni advokati, srećni mi, nema tu mnogo priča. Stevane, isto pitanje, pošto predstavljate izdavača medija. Ovde često u svim ovim diskusijama oko autorskih prava, i to ste i vi spominjali, to je razlika između interesa medija, razlika između interesa pojedinca. U slučaju ili da je fotograf ili novinar. Ovaj, u toj situaciji, ko je više na gubitku, po vašem mišljenju? Pojedinac ili organizacija koja omogućava pojedincu da zapravo ostvari to autorsko delo? Pa ja mislim da su svi na gubitku kad pričamo, a najviše je na gubitku profesionalno i normalno novinarstvo. Ja mislim da je tu... ja sad malo slušam ovu raspravu i... neko ko je neupućen bi mogao da stekne utisak da ovde kao novinari i fotografi se gledaju preko nišana, a pravnici nam tumače zakone. Ja mislim da ne treba dalje da tumačimo zakon zato što je taj zakon loš, taj zakon nije fair prema novinarskoj profesiji. Ja mislim da možda i ovde, pošto smo u UNS-u, ovo je možda odavde da potekne neka inicijativa da zajedno fotoreporteri koji su radili dobru stvar, dogovorili su se, izašli pred ljude koji donose neke odluke, pa su uspeli da te zakone prilagode svojim potrebama, da bude uglavnom fair, to sve što su se izborili. Novinari to teško da će uraditi sami, zato što veliki izdavači medija, portali koji izbacuju dnevno 400 naslova, kakav je njihov interes da se sad to kao ograniči, zato što svi da možemo da budemo sigurni ovde da nema 400 nekakvih događaja koji su se danas desili, a neki portali će imati danas 400, 300, 350. Znači, meni tu, ali ja mislim da bi pojedinci iz medija, grupe medija koje neguju autorsko novinarstvo, to trebalo zajedno s fotografima i sa pravnicima da pokušamo da prilagodimo taj zakon da bude minimalno fair i prema našoj profesiji. Zato što kao trpe štetu svi, i to trpe štetu u manjim medijima, u lokalnim medijima i tako dalje. Kako lokalni mediji da dođe do fotografije? To je ogroman problem i to niko ne vodi računa. I oni dobiju tužbe i oni... Vreme nikad nije izašlo na sud, zato što znamo da smo prekršili zakon. Mi idemo na vansudska poravnanja, pa nešto tamo, ubedimo se dve, tri rate, nešto, ali kao nikom nismo ostali dužni. Ali prosto mislim da ne sedimo sledeće godine u istom sastavu pa da pričamo kako su fotografi napravili stvar, a kako je Pandorina kutija autorstvo analize, teksta, vesti, ne znam čega sve. Ja mislim da to malo prevazilazi ovaj skup, ali bi trebalo da sedemo da pričamo. Izvolite, Goran. Ja bih samo teo da kažem jednostavno, samo da svima bude jasno. Vi kada pravite uopšte bilo kakav medij, da li je štampani, da li je portal ili šta god, znači vi jednostavno morate da računate, ne možete da pravite medij tako što ćete zaposliti dva čoveka koji će da vam kucaju i pišu i da kažete, fotke ćemo da nabavljamo sa interneta. Mislim, meni to jednostavno potpuno nejasno. Isto kao što sutra će se desiti da šta koristit ćete ovaj chatbit ili kako se zove i ovaj... i rećete, ne treba mi ni novinar. Mislim, to i ne treba mi fotograf, ne treba mi, pa mislim, šta ste onda vi? Mi niste onda mediji. Da, ali dobro, ali kad pričamo o fotografiji, ne pričamo mi samo o krađi sa Google, imali smo ove primere, to da smo, nekada su se fotografije potpisale agencijama Tanjug Betafonet, koje su uredno plaćene za te fotografije. Sada se naravno navodi i ime i prezime autora da bismo izbegli tužbe, jer, kažem, u tim slučajima kad prođe pravo fotografa ili fotograf ovaj, ne radi više toj agenciji, onda nađe fotografiju od 5 godina koja je potpisana samo Tanju Betafonet i tuži taj medij. To će kažem, to nije ni s Google skinuto, ta fotografija je plaćena. Ne, ne, ali ja vas hoću reći, zašto je to tako? Pa vrlo prosto, zato što onog momenta kad ste potpisivali ugovor, ja ne znam da ste vi tad bili, glavni, sa Tanjugom ili sa bilo kojom od agencija, u tom ugovoru stoji da mora da se potpiše i ovo i ono. Vrlo prosto. Mislim, hoću da kažem, znači to je stvar... Po zakonu da bude potpisan autor, autor ima pravo na potpisu.
Jer to ono što... Jasno, ne, jasno mi je to, nego sam... To je ono malo pre o čemu smo pričali, isto se radi i o tekstu. Znači, tekst, kada završite tekst, vi potpišete mediji, sebe, autora, ko je sve pisao, ko je sve učestvovao i tako dalje. Isto važno je za fotografiju. Ja ne vidim odakle ideja, neko, mislim, ja znam da je to jeste bilo na početku kao, i znam i slučajeve da neko to koristio da bi ovaj, ali kažem, to je dosta malo u odnosu na znači to su stvarno pojedinačni primjeri. Hajde, mi smo dosta. Da se pomerimo od neusaglašenosti domaćih medija sa pravnim propisima i situaciji koja često, iako zakonski jeste definisana, mediji ili novinari nisu dovoljno upoznati sa praksom. Dušane, da li postoje dobri primjeri iz okruženja ili međunarodno? Kako se u drugim državama regulišu ova prava, pošto autorska prava i prava intelektualne svojine globalno važe? Pa da li imamo rešenje za sve navedene probleme? Pre svega bih voleo samo da kažem da osnovni problem kod nas vezan za autorska prava je neobaveštenost, odnosno ni mediji, ni fotografi, ni novinari nisu, nemaju dobru strukturu o tome šta je to autorsko pravo i na koji način se ono štiti i zašto je bitno zaštititi autorsko pravo. Sad sam upravo čuo od gospodina Bojana da fotografi se potpisuju da ne bi bili tužbe, da ne bi bili tuženi, a mislim, suština bi bilo, trebalo bude u tome da se fotografi potpisuju da bi se poštovala njihova autorska prava. Da se novinski tekstovi, znači, potpisuju autori tekstova zbog toga da bi se poštovala njihova prava i da biste vi dali tom autoru neki određeni integritet koji njemu pripada. Jer vidite, recimo, zamislite situaciju da je u New York Timesu objavi se neki tekst koji je na, ne znam, ekskluzivna vest i da on uzme Washington Post i da objavi taj tekst sa svojim potpisom, svog imena, svog fotografa. To bi bio skandal, mislim, narednih 10 dana bi se samo o tome pričalo. Taj novinar više nikada ne bi nigde radio, a Washington Post bi izgubio sav kredibilitet. Međutim, kod nas ne postoji ta neka obzirnost prema drugim medijima, znači nema te neke trke da mi prvi prenesemo vest koja će biti tačna i ispravna, nego ćemo da uzmemo od svih drugih, pa svi da prenosimo iste veste, potpisujemo svoje novinare kao autore tekstova i da se na tome završi. Na pitanje vaše, ogroman problem je bio recimo u Hrvatskoj, pre nego što su stupili u Evropsku uniju, jer su oni, kao i kod nas, kao i po celom Balkanu, autorska prava zanemarivali. Prava su kršena, međutim, kada su ušli u Europsku uniju, kada je tu došlo do mnogo strožije kontrole i do većeg broja tužbi i prekora s neke strane iz nekog medijskog sveta, počeli su u mnogome da poštuju autorska prava. Tekstovi sami po sebi, znači novinski članci, predstavljaju autorska dela. I ono što je malo pre postavila pitanja novinarka, i taj intervju i bilo koji metod rada ili sam članak mora da predstavlja autorsko delo onog trenutka kada autor, odnosno novinar, uloži neki svoj trud, neku svoju kreativnost u te stvari i ona mora biti zaštićena. Da li kod nas, da li u svetu? U svetu ima mnogo manje takvih problema zato što se kod njih mnogo više poštuju autorska prava, moralna autorska prava pojedinaca, fotografa. Znači, ne pričamo sada o pravima medija koji su njihovi poslodavci, pa da li će jedan medija tuži drugi medij zbog imovinskih prava na nekom tekstu ili fotografiji, videozapisu ili čemu god, već prava pojedinaca kao slabije strane u svakom sporu, u svakom odnosu i pojedinaca kao stvaralaca tih kreativnih, te kreativnosti uopšte u novinarstvu. Jer vi ako se na kraju dana izgubi ta kreativnost, ako svaki novinar može da napiše tekst i da zna da će mu sutra neko drugi uzeti njegov tekst, gde je tu onda njegova želja da on napiše nešto novo, nešto bolje, nešto lepše. Tako da tu treba da bude zapravo prava trka. Da jedni druge nadmašite u tome ko će da na bolji način napiše tekst, a ne da se priča o tome da li je neko nekom ukrao ili nije, ili da li je to uopšte autorsko delo ili ne. Ali de facto sada imamo situaciju da se to dešava apsolutno na svakodnevnom nivou i da je situacija takva da
Evo, ako pričamo o anegdotama, to se meni desilo da sam uložio neko vreme u tumačenje nekih pravnih propisa. Ja nisam pravnik, nego sam hteo da prevedem šta će za obične građane značiti taj zakon. Jedan veliki portal je prekopirao celo. Nije obrisao autorstvo, znači one delove gde sam ja rekao naveli su za novu ekonomiju, kako saznajemo ili šta već ne. I pošto se sve to u Srbiji rešava tako što jedan urednik pozove drugog urednika i kaže ajde ubaci link, oni ni to nisu uradili, nego su obrisali tekst uz reči i vama treba da je čast što smo vam mi sat vremena držali tekst na naslovnoj strani. E sad, u ovom celom tom haosu, Uroše, gde izlazi situacija gde apsolutno svi krše pravila, gde se ta moralna prava autora ne poštuju? Šta je potrebno uraditi da bi to zaživelo i za druge novinarske žanrove, ajde tako da kažem? Gde je izlaz? Pa izlaz, evo što, kao što je kolega Dušan Malčas rekao, znači, kod nas se ljudi potpisuju da ne bi, kao, da ne bi bili tuženi, a ne zato što ti smatraš da je neko, što kaže, uložio neki napor, neku svoju kreativnost da bi stvorio originalno delo, je li tako? I sad, to je ono ljudska priroda, koliko ljudi znate da, ne znam, nekom ispriča neki vic ili smislio je sam neku foru i onda on dođe i ispriča to kao svoju foru. To se dešava, tako društvo funkcioniše. E, zbog toga se je društvo uredilo da ne bi jedni drugima krali fore, jel tako, i viceve. I po meni je jedini način prvo da, znate kako, nekada možemo mi da se smejemo onom socijalizmu ili ne znam šta sve, ali nekad su sve firme imale neke pravnike. Ili su angažovali, ne znam, eksterne kancelarije ili šta god. Angažujte nekog da vam sedni, da vam sredi, da vam napravi smernice, politiku, ugovore, sve živo. S druge strane, uzmite, pročešljajte arhive, vidite ko su autori, kontaktirajte te autore, pitajte je li može da se koristi pod kojim uslovima ili da brišemo ovo. I kraj priče, nema šta da vadiš ti iz arhive, nema pravo da dozvolu zdravo. Zaboraviš tog, taj će možda jednog dana hteti mu ti objaviti i kaže dobro, sad ja neću. Mislim, nije bitno. To, kako će oni među svom da urede odnose, ali uradite to. Pod dva, ne koristite ono što nije vaše. Pod tri, znači, kao ono što sam pomenuo na početku, to je pravo, nije obaveza. Vi, znači, potražujete neko pravo. Ako vam je neko uzeo tekst, vi tužite i napravit ćete sudsku praksu. Fotografi su uspeli u tome samo zato što su, jel, ništa se tu ne razlikuje. Mislim, Stevan kaže da je tu razlika zakon. Zakon je isti. To, dalje to fotografija ili tekst, pravila su apsolutno ista. Nema to što je, nema razlike. Prosto kažemo, to se radi u medijskom biznisu. Kod nas, valjda zbog toga što smo navikli da kod nas mediji nisu komercijalni, ako kažemo na medije neke koje su kao politički, kod nas je problem što neko bi zasto neke, to se funkcioniše na nivou nekih udruženja, zapravo nisu udruženja, medijski biznis. To postoji svuda u svetu, nadam se će i kod nas jednog dana u tom smislu. A ako imaš posao, ako praviš posao, angažuješ profesionalce, angažuješ sve, to je skupa delatnost. Stevane, replika. Pa nije ni replika, ali samo pitanje za Uroša. Kako se procenjuje vrednost teksta? Da li mi trebamo da dokažemo, da li treba da dokažemo koliko nam je pao tiraž, zato što, dakle, ono što sam ja sam malo probao da budem konstruktivan, pa kao da izađemo i odavde, ali vidim da svi stoje na svako na svojoj poziciji. Ja mislim da bi to da tužimo mi, ne znam, 7 medija koji su preneli taj tekst Jelenin iz Pećke patrijaršije, ja mislim da bi to trajalo dugo, ja mislim da bi ušli u velike probleme sa troškovima i da bi na kraju dobili vrlo sitan novac. Ako bi uspeli da dokažemo da je nama saobraćaj na portalu bio manji nego da to niko nije, da kažem sad, ja ukrao, da nam je broj, ne znam koliko, slabije prodat nego godišnji prosjek i tako dalje. Ja mislim da to prosto da... E pa evo, evo čemu se tu radi? Sasvim si u pravu, ali ono to što sam rekao, udruženje treba da odnesu neki minimum koliko bi se davalo za tekst. S druge strane, dokazuje se svim dokaznim sredstvima, je li tako? Da se vidi koliko je Jovana, na primjer, dobila za taj tekst. To pričao samo o ovoj ekonomskoj strani teksta. Moralno, ona ima pravo, zato što nije dozvolila da to neko prenese, ona ima pravo da potražuje naknadu štete od drugih. Koliko je sad to... E sad, to je sad opet problem. Koliko će suda ceni, koliko košta nečije moralno pravo, ali u fotografiji postoji neka sudska praksa, određeni, ne znam, određeni novac, to je na vreme išlo više, sad je niže, pa opet malo više, to zapravo nema neke, ali to je neka praksa. Nekad je to izuzetno baš nisko, kriminalno, nekad je po meni nekad i previsoko, i zato što neke, jeste da zakon ne gleda dalje neko delo umetnička tvorevina ili nije.
i pod kojim okolnostima je nastao. On to smatra da je to autorsko delo, originalno se traži. Ali tu ima i problem u sudu, zato što sud, čak kad je on ušao u tu praksu, on sad sve to radi, da kažemo, ono ko na geštetneru, znači on sad radi sve to. Za dosta tih dela ne može se reći su čak ni originalno. Iskren da budem, ne može. Ali takva je praksa. Dobro. Ali dobro, mislim, u svakom slučaju autor mora da uživa zaštitu pojačano. Ukratko, isto, Gorane, pa sad i Stevan što je rekao, da, to može da bude jako skupo i formiranje sudske prakse je skupo i dugotrajno i mora da postoji neka vrsta konsenzusa na medijskoj sceni. Kako su fotografi to uspeli, a svi ostali nisu? Pa, Uroš je na to najbolje odgovorio. Znači, prvo, znači, mora da postoji neki cenovnik, drugo, mora da postoji, mislim, kod nas je to lakše dokazivo, zato što kod nas imaš to, ono što sam rekao malo prije, imaš fotografiju pre, tu fotografiju za koju tvrdiš da je ukradena i fotografiju posle. Znači ti dokazuješ u celosti da je neko uzeo tvoje delo. E sad, što se tiče tekstova, to je sad pitanje da li je neko uzeo 10%, 20%, 50%, 100%. Mislim, ja sad ne znam kako, na koji način bi to bilo regulisano. Ali cenovnik svakako mislim da bi trebao da se napravi i da bi to napravilo dodatan pritisak na medije da se što manje ako jedan po dva po čuje da se tako nešto dogodilo, da neko dobio takav proces, već bi se zapitali da li to smeju i na koji način da rade. Mislim, i onda korak po korak, mislim, to ni i nama to nije pošlo za rukom za mjesec dana. Znači, to je trajalo godinu, dve, tri, dok nismo došli do toga. Da, ali mislim, nije se desilo za par mjeseci, nego trajalo par godina dok nismo došli do toga da... Pošto kolega Stevan Ristić mora uskoro da krene, poslednje pitanje je pre nego što krenemo, kada pričamo upravo o tom, ajde, finansijskom iscrpljivanju, koliko bi mali ili nezavisni mediji bili zainteresovani za ovu vrstu inicijative, za slučaj da počne da se gradi nekakav konsenzus, za slučaj da oni sami moraju da povedu borbu, pa sami da ulaze ili kao u smislu novinari pojedinci ili medijske kuće u kojima rade, da započinju sudske procese koji su, kao što ste vi rekli, neizvesni u situaciji kada nemamo praksu, zato što se sve ide na vansudsko poravnanje. Ja sam pokušavao da nađem i mimo, ajde da kažemo, umetničkih delova. Nije bilo ni jednog slučaja da sam video da nije neka reportaža ili intervju, znači istraživački radovi, ekskluzive, nije bitno koje vrste, nisam uspeo da nađem ni jedan slučaj. Dakle, koliko bi bilo to uopšte moguće sa stanovišta sudskih troškova u ovom trenutku da pojedinačni medij ili novinar započne tu borbu? Ja mislim da nije moguće da nisu ni ovu bitku oko autorskih prava fotografa započeo jedan fotograf, makar ja to tako nisam doživao. Ja mislim da to jedan medij, jedan fotograf to ne može da pokrene. Ja mislim da to treba da se, ali kažem opet, ajde da učimo od ljudi koji su to regulisali, ajde da pitamo pravnike koji mogu da nam pomognu, ajde da promenimo zakonski okvir. Zato što ja mislim da je nemoguće da je svaka fotografija autorsko delo, svaka čast fotografima, a da za tekst, svaki tekst bi morali da radimo neko super veštačenje, da li je baš autorsko, a možda baš i nije. Da li je kreativan, da li ne znam šta, i ko to tumači i šta se tu deša. A moj drug Miškov sad me slikao i to je sad autorsko delo. To je moj problem. Sve u redu. Izvinite, hoćemo da se nadvikujemo ovdje? Nema potrebe da se nadvikujemo. Gospodine Agatonoviću, da vam je Uroš dao instrukcije da me ignorišete ili... Zašto? Ja sam sudski veštak, stalni, jedini član UNS-a koji je stalni sudski veštak iz 22 godine. Dobro. I sad ja treba se nadvikujem, zato što dižem ruku na ono što je rekao gospodin Sivački, da nešto kažem. Ali ja sam vam rekao da... Niste mi ništa rekli. Ja sam rekao sam vam pitanja, ćemo za desetak minuta samo da završimo ovaj krug i onda počinje pitanja pa ne i znam, diskusi. Mislim, izvinite, ako me niste... Nema smisla. Zato što skačemo sa teme na temu, a nema ništa iz prakse, osim ovoga što je Uroš rekao, i sudske prakse, ovaj jedan primer. Ja sam 22 godine više stalni sudski veštak. Negde preko 30 predmeta o fotografiji sam radio. Samo poslednje godine 3 nova predmeta, a sa kolegom iz NUNS-a koji tu nije, a inače veštači za fotografiju, pa neću ime da mu pokazujem, i izgovaram, ja sam
u poslednjih godina dana 4 puta se video, što na mestima veštačenja oko fotografije, što na ovo. Ako vas ne interesuje ništa od toga, nego tu pričate o opštim mestima, onda nema nikakvog smisla. A vi vidite, mislim. Sačem. Mikrofon, molim se. Hoću da kažem, gospodine Sivački, 2 stvari. Prvo, ovaj vaš koncept da vi kad dođete na sud i sad se radi sporno o fotografiji, a vi donesete fotografiju i kažete ja sam fotograf, to više ne ide. Otkad je digitalna fotografija, svako može to. Potrebni su exif fajlovi iz fotoaparata da dokažete. Ranije ste mogli negativom da dokazujete da ste autor fotografije. Ne, rekli ste ja donesem fotografiju. Sačekajte, samo, izvinite. Ne znam da li ste slušali gospodina Sivačkog. On je rekao, kaže, ja dođem na sud. Otvorit ćemo diskusiju za 10 minuta, izvinjenje. Samo da završimo, evo, poslednje pitanje. Pa ćemo i imati i pitanje, seriju pitanja odgovora. Nema potrebe, upravo ste, da uskačemo jedni drugima u reč. Izvinite, gospodine Cveću, sad poslednje pitanje, evo, pošto prešli smo kroz situacije sa kojima se suočavaju mediji. Evo, vi kao zaposleni, prijatno, kao zaposleni u velikom mediju koji proizvodi velike količine sadržaja, da li biste vi imali tehničkih i finansijskih mogućnosti da uđete u, da kažem, ovu vrstu borbe kao pojedinačna medijska organizacija? Pa ja isto se slažem sa Stevanom, bez obzira da li je reč o finansiranju, da to treba da pokrene, da se krene institucionalno, to je da to pokrenu novinarska udruženja, a naravno da mislim da je svaki profesionalni medij spreman da inicira i učestvuje u tome, ali mislim da je to posao koji treba da se radi na nivou novinarskih udruženja i medijskih asocijacija. I treba samo da ispravim, pošto par puta pogrešno sam protumačen, nisam mislio da potpisujemo sada fotografe da bismo izbjegli tužbe, nego da smo naučili na svojim greškama i sada to. Ništa pre nego što zaključimo, ja bih sad voleo da nastavimo diskusiju i sa pitanjima i kogod ima. Vi ste, kolega, već počeli, izvolite da vidim šta. Pažljivo sam beležio zanimljive stvari koje su ovde iznete. Jedno je oko potpisivanja autora i agencije. U svetu su se i ranije potpisivali autori uz agenciju. Ima Magnum, pa ne znam, Rick Cartier-Bresson ili tako neko drugo ime, sada ne koristim. Kod nas to nije. Ja bih voleo da Uroš ili neko ko je diplomirani pravnik objasni razliku između kontinentalnog prava našeg i angloameričkog prava. Jer u angloameričkom pravu, ja sam čitao ugovore, ove autorske, donosili su ljudi za ilustracije i za fotografije, gde piše stavka, oni su upravo sažeti sve na jednoj stranici, autor prenosi sva autorska prava agenciji. Ne može da prenese po kontinentalnom pravu, koliko ja znam, jer vi kao autori snosite odgovornost za tu fotografiju. Naprimer, možete u fotografiju da ubacite kukasti krst, a potpišete neku firmu. I onda sad ne može firma da odgovara zbog toga što je to tu, nego odgovara taj ko je to napravio. Dalje, imamo problem tarifnika. Ovaj tarifnik koji postoji, koji su fotografi napravili u Lupucu, ja sam član i u Lupuca, samo su oni napravili aktuelni tarifnik, nekakav, kakav god. Ja sam bio u FUS-u, udruženju filmskih umetnika, pošto veštačim autorsko pravo i oko nekih turističkih filmova. Neću sada pominjati konkretne predmete ni imena, ali samo u načelu. Dakle, UFUS, udruženje filmskih umetnika, nema takođe tarifnik. I oni su neka vrsta relikta samoupravnog socijalizma kao što smo i mi. Jer neko mora da sedne, znači napravi se komisija od 3 člana sa predsednikom koji će to da koordiniš i da se to plati. To je projekat, to je velik posao. U Lupucu ima 9 sekcija, samo fotografi imaju aktuelni cenovnik. Prethodni cenovnici su iz 1983. gde recimo vi imate za autorsko delo u prelomu, dizajnu novinarskog teksta, imate olovni slog, imate klišeja, koliko se... Razumete, nema ušte digitalnog
dizajna unetog. Fotografi su jedini to uradili i to je dobro. Ono što je i problem na sudovima u praksi sa fotografima, pogotovo onima koji su članovi ULUPUC-a, je što su oni zbog neke svoje, možda i sujete, nazvali to tu sekciju sekcija likovnih umetnika fotografije. To su posebni kompleksi i problemi, ali nepotrebno. I sada na sudu se stalno pojavljuje taj problem da li je to umetnička ili neumetnička fotografija. Ja sam za to da se potpuno borimo protiv toga da postoji ono što je pokušano da se unese u zakon, ovaj poslednji, a sad se radi na novom zakonu, rutinska fotografija. Nije to snimila mašina, pa čak ako je dron snimio, neko je upravljao sa tim dronom, pravio kadar, tako da mora o tome da se vodi računa. Drugo, to sa anglosaksonskim... prva dva. Znači, pitanje je za pravnike kontinentalni anglosaksonski sistem, jer razumemo svi da digitalno preuzimanje fotografije, šta se dešava kada se situacija koju smo i okarakterisali možda šaljivo kao divlji zapad, šta se dešava u koliziji sa drugim pravnim sistemima, i drugo vezano za problem sa praksom umetničke, odnosno neumetničke fotografije, ako vi možete. Tako je. Što se anglosaksonskog prava tiče, ono je drugačije od našeg, kako se on zove, eurokontinentalnog, u tom smislu što se kod njih mnogo više samo pravo bazira na presedanima, odnosno na sudskoj praksi. Dakle, kada se stvori neka sudska praksa, jedan određeni predmet koji se vodio pred sudom, da li je to pred njihovim ustavnim sudom ili nekim nižim, on postaje neki način slovo zakona. Kod nas toga nema, jer kod nas je zakon zakona, sudska praksa može biti promenjiva u svakom i u svakom trenutku i od svakog slučaja do slučaja se tumači zakon. Sudije su tu i sudski veštaci da pomognu da protumače zakon i svaki određeni slučaj. Što se tiče tog prenosa autorskih prava, i kod nas postoji mogućnost prenosa autorskih prava, s tim što samo imovinska prava mogu biti preneta. Znači, moralna prava ne mogu biti preneta, ne možete se ni odreći prava da potražujete naknadu štete zbog toga što je neko prekršio vaša moralna prava. Znači, vi možete samo da date dozvolu, odnosno da ustupite, to je ustupanje, znači davanje na određeno vreme, ili da prenesete u potpunosti imovinska prava na fotografiji, a možete također da date dozvolu svakome ko koristi fotografiju ili ko vam plati neki iznos za to ili vašem poslodavcu, možete mu dati dozvolu da se fotografije, recimo, objave bez vašeg nazočenja imena, i to je vaše pravo. Jer zakon kaže, vi imate pravo da dozvolite nekome da objavi i vašu fotografiju ili vaš tekst u izmenjenoj formi ili obliku. Ali to pravo dajete samo vašem poslodavcu ili samo nekom s kim ste u ugovoru, ali ne možete da date svima i ne možete prema svima da kaže, svi mogu da koriste moju fotografiju bez naznačenja mog imena. Mora da bude potpisan. Kod nas, kada na kontinentu, a sve više ima tih primera da, recimo, stipendije studenti prava kad završe dobijaju da idu na zapad da bi se polako inkorporiralo to drugo pravo, gde vi, recimo, nemate pravo u Londonu da fotokopirate u fotokopirnici bilo šta ako nemate dozvolu autora. Isto je i kod nas. Nije. Kod nas je preneto pravo, krivica je, znači, do onoga ko umnožava taj tekst. Dakle, ako vi imate pravo za ličnu upotrebu da skinete bilo koji tekst sa bilo kog sajta, ja skidam iza stranih sajtova. Da, za ličnu upotrebu, da, to je nešto. Ali ako umnožavate nedozvoljeno taj tekst, vi ste krivi. Da. A na zapadu... To je među ostalo krivično delo. To je krivično delo, nešto sasvim drugo. Evo recimo krivično delo. Sada je autorsko pravo od pre, ne znam, 10 godina i krivično delo. Veštačio sam i tu. Vi sad kažete, ako telefonski imenik ili ne znam, red vožnje prepišete, to kao nije autorsko delo. Ali ljudi su se prevarili pa su crkveni kalendar uzeli i prodavali po štamparija jedna, uzela, skinula foru i u malo drugačijoj formi na železničkoj stanici okolo prodavala. Tužena je po krivičnoj osnovi, a u čemu je stvar? A pravoslavni kalendara i katolički imaju pokretne praznike, nekakva načalija. I mi tu kao laici možemo da pomislimo da je to, recimo, ne znam, nešto opšta kultura,
svima dostupno znanje, a nije. Dakle, moramo vrlo oprezni kod toga da budemo. Što se tiče tog anglosaksonskog prava, kod nas novinar može da piše biografiju, nečiju. I ali mora da bude potpisan. Dok na zapadu ima ghostwriter koji ne potpiše. Znači, predao je sva prava ovome. Gore, možete vi sad. Ja bih se samo te odgovorio na pitanje šta je to umetničko, šta nije umetničko. Prvo, ne možete niti vi, niti ja, niti bilo ko da odredi u kom momentu će nastati to umetničko delo. Znači, da li to, ako sam ja na fotografičnom semaforu, na raskrsnici, ili sam otišao da, ne znam, pravim na Maldivima, ne znam nija šta, znači, ili portret, ili šta god, znači, to... ono za što se, ono što mi tvrdimo i za što se mi zalažemo je to da fotoreporteri se smatraju kod nas umetnicima. Tako. Znači, niko nije se desilo da je običan čovjek koji je objavio nešto u medijima, neko je uzeo njegovu fotografiju. Rutinska fotografija, tako je. Tako je. Znači, mi pričamo o ljudima koji su profesionalci i koji rade svoj posao. Da li je to za vas umetničko delo ili za Uroša nije i tako dalje, to je sad, to je autorsko delo i to je to. I za svadbi i sahrana i proslava, to su isto autorska dela, ima ime, prezime. Da vam kažem, za čoveka koji se ženi u tom trenutku, to jeste autorsko delo. Da nastavimo, imamo još pitanja. Vi ste hteli da postavite pitanje, pa gospodin s moje desne strane i onda vi. Ja sam hteo da pitam konkretan slučaj. Ja sam svoje fotografije ustupio agenciji, da li je to Getty, iStock, Shutterstock, na prodaju. Dobro. I recimo, konkretno vaš portal je kupio moju fotografiju. Dobro. Potpisan je kao autor taj sajt, ta agencija. Nije potpisano kao shutterstock.com kroz moj nadimak tamo. Dobro. Šta to znači u praksi? Ko je u pravu? Da li treba da ja budem potpisan? Znači, na Getty, ako ste to Getty dali, Shutterstock, na primjer. Znači, Shutterstock ima dole terms and condition. I pročitaš dole i lepo piše da li je obavezno da se potpiše autor ili nije. Ali čiji zakon važi, ove države ili one države? Važi svi zakoni svih država, što oni pre svega zakone o autorskim pravima su uniformni manje više svuda u svetu, isti su, a s druge strane to uslove pod kojima ste vi dali fotografiju, vi ste dali po tim uslovima. Za osnovu toga vi dobijete novac kad neko kupi. Ali tu nastaje drugi problem, što vi date fotku Shutterstocku, a onda neko kupi paket Canva za rađenje, ne znam šta, za Instagram, ono, i dobije vaš fotku kao u tom paketu. I onda neko dođe i uzme to i objavi na svom sajtu, zato što je radio preko te Canve, ti kao kreneš o čemu se radio i kaže pa ja sam to tamo, nemam pojma, i stvarno tu da sve je problem. Nemojte da dajete tim stok sajtovima, osim ako ne zarađujete dobre pare od njih, jer kao to je mlevenje vašeg autorstva. To je sad još i sledeća priča koja ide oko ovoga što nam se dolazi, a to je veštačka inteligencija, to je tek ludilo. To ne možemo ni da načnu. Izvolite. Ja sam došao i... Mikrofon, da. Aha, oprosite. Ja sam novinar, a želim da govorim o autorskom pravu u oblasti fotografije, jer je to tesno povezano. I smatram da je svako autorsko pravo mora da se poštuje, da se poštuju zakoni. Nažalost, mi živimo u zemlji u kojoj se ne poštuju i mnogo važniji zakoni sa mnogo težim posledicama. Izvinite što vas prekidam samo, možete samo da se predstavite, ja nisam čuo dakle što došli. Evo imate, ja sam Aleksandar Vlajković. Dobro. Ceo život sam, radni vek sam proveo u RTS-u, obavljajući najodgovornije poslove. Sada istupam kao zakoniti zastupnik Ujedinjenih televizijskih eksperata, to. Koja se ne eksponira mnogo u javnosti, ali mi smo po
sastavu neka najznačajnija organizacija, jer nema mnogo takvih eksperata koji su obavljali takve dužnosti i ovde i tako dalje. Molim? Nisam čuo, rekao, zato sam... Niste, mi smo u svoje vreme, ali mogu vam to posle ispričati. Naime, sticam okolnosti, upoznat sam sa problemom jedne organizacije, jednog portala, novoosnovanog portala, koji nije još izašao u javnost, ali je bio na internetu, da bi se ostvarila neka komunikacija da ljudi vide kako to izgleda, i to je napravljeno sa ambicijom da bude jedan od najposećenijih portala, jer imam i kao novinar koji je često na mnogim portalima primedbe, zato što svi su nečiji navijači i vi morate toliko vremena da provedete da bi došli do onih informacija koje život znače, da me to nervira svakodnevno. Kako suštinu samo? Evo, dolazim upravo, napravio sam mali uvod. Jer shvatio sam, ja sam se i prijavio za diskusiju, nisam ono jedno pitanje od jedne rečenice. Mi smo pokrenuli inicijativu kao organizacija, a prethodno, pošto sam izučio stanje prilika kod vodećih medijskih kuća, bilo da su štampani mediji, bilo da su portali, shvatio sam da svi oni itekako osjećaju te probleme koji se tiču posebno autorstva u oblasti fotografije. I ovde je pomenut taj tarifnik, a onda iz mog nekog istraživanja tog problema shvatio sam da postoje čak i organizovane grupe. Ja i među fotoreporterima imam odličnih prijatelja koje cenim i ne osporavam da oni imaju svoje pravo, ali meni smeta jer se i ta organizacija koju sam ja inicirao pojavila sa zahtevom, enormnim zahtevom, pozivajući se na cenovnik i oni su već poznata grupacija koja ima i advokata i čak su u vezi sa sudijama. Tako kažu oni kojim sam ja. Kolega, izvinite, zbog ekonomičnosti s vremenom moramo da poentirate, evo, postavite sada, pitanje, pa da kažem, upotrebimo bolje vreme. Smatram da i ovo što je pomenuto kad je u pitanju vest koja je isto autorska, može da bude, sve zavisi kakva vest, i da treba da bude potpisana, i to treba budućim nekim izmenama zakona i da se definiše. A mi ćemo, već smo pokrenuli inicijativu preko Ministarstva informisanja u želji da zaštitimo novinarsku profesiju i medijske kuće, jer ta nadoknada koja se plaća, ne plaća vlasnik čak ako je privatno medij, nego iz dohotka. I to svi novinari osjećaju te posledice tih enormnih honorara. Izvinjavam se, ako sam dobro razumeo, vi biste da koristite tuđe fotografije, da ne platite? Ne, ne. Nego? To nisam uopšte rekao. Ja sam rekao... Ili dela, ne bitno. Realne cene. A šta su realne cene? Realne cene nije primenjena sudska praksa u kojoj je korišćen cenovnik udruženja. Da, morate da shvatite ovako, znamo što hoćete kažete. Ako ste vi pisali ovo, evo, meni su kolegi vaše dale ovo pred, tako da imamo ovo vaše neko saopštenje. Nije to za javnu upotrebu, to je samo... Nemo pojma, ali to sad svi imaju. E, ovako, samo da vam kažem jednu stvar, samo da ne idete bez veze u dubiozu. Ovde se ne radi o cenovniku, ne radi se o kruškama, ovde se radi o povredi. Da ste vi pitali ljude da li biste mi dali tu fotografiju za 3000 dinara, oni bi vam dali za 3000 dinara. To sam čuo od kolege. A pošto se radi o povredi, drago mi je, iznosio sam više struko skuplje. Nije u pitanju bila povreda. Povreda ako ste uzeli neovlašćeno. A ne znam šta vi potražujete. Tako da, pošto nemamo konkretno slučaj ovde, ne znamo o čemu se radi. Sudski postupak je u toku. Sudski postupak u toku, ne možemo ga komentarisati, to je to. Oni su se deklarisali, koji su se izjasnili u svom dopisu u tužbi. Dobro, ali nemojmo sad ovaj konkretno sudski postupak, to stvarno ne znam, svaki je drugačiji. Svakako ćemo nastaviti, samo sekund. Nego se samo zalažem da se formira neki cenovnik pri udruženjima. Ali postoji već. Ma ne, pri udruženjima novinara, čiji su članovi i novinari i fotoreporteri. Nastavimo, vi ste se javili, verujem da će takva inicijativa.
Dobro, kratko. Ko je onda naredni, ali molim vas, kratko. Uključen. Mikrofon je pali. Da je uključen, dobro, nema veze, ja malo glasnije pričam, neće biti problema. Ja sam novinski fotograf skoro 40 godina, sa 20 godina iskustva u Associated Pressu, posle toga 5 godina direktor fotografije u Tanjugu. Ja spadam u neke od ovih ljudi koji su pokrenuli proces regulacije upotrebe fotografije u medijima, između kojih je i Goran i ima tu još ljudi. To nije bilo ni brzo, ni lako, ni jeftino. Znači, neko ko radi u medijima zna kolike su plate i zna da treba platiti takse, pa onda sačekati 2-3 godine da se to naplati. E sad, slušajući gospodina prethodnog govornika, a juče mi je došao u ruke neki njegov dopis kojim su se oni obratili, prvo nisam uspeo da nađem šta su to ujedinjeni televizijski eksperti, nisam uspeo na Google-u ništa da nađem. Kolega, samo moment, kolega je pomenuo RTS, vidim samo da su se tužili sa RTS-om oko nečega pre neku godinu. Pročito sam ovo sinoć, pa sam mislio da ne razumem nešto, pa sam pročito ponovo samo jutros. Samo bih vas zamolio da komentarišemo tako stvari koje smo ovdje iznosili. Komentarišemo sledeće. Ovo je još jedan pokušaj promene zakona za koji... Koji ima za cilj da se fotografija proglasi nekim javnim dobrom, da to može da se uzima ko kako hoće. Znači, pre svega, da pojasnim, autorsko delo je i fotografija kad neko od, recimo, koleginica skuva sarmu i to slika i stavi na negde, to je autorsko delo, isto kao što je fotografija koju, recimo, koleginica sad snima ovog događaja, to je sve autorsko delo. Da li umetničko, to nije pitanje za ovo mesto i za ovaj panel. E tako, znači ovo što su gospoda iz udruženja, udruženi dobro, televizijski eksperti... Imamo li pitanje? Imamo gospodin pitanje. Gospodin i raspolaže neovlašćenim prikazom, jer ja sam to, misleći da će ovaj sastanak biti pre 3 dana, zaboravio nešto što treba da mi bude samo podsjetnik. To nije tačna verzija. Aha. Oni su vama dobro dali nešto što nije ni poznato, niti je to sadržaj. Samo moment, znači imamo svako ima svoj testament. Znam, ali to nije istinito. Ne, dobro, to nije istinito. Kolege, hajde da nastavimo diskusiju. Mogu da završim. Znači, ako ima veze sa panelom, da. Ima veze. Mene interesuje da, ako mogu, gospoda pravnici, da kažu sledeće. Da li je zakon u ovom momentu, pošto je ovo ne znam koji po redu pokušaj da se zakon promeni, da se fotografija pretvori u javno dobro koje svako može da arhivira, uzima, koristi, bez da ikom išta plaća, interesuje me mišljenje obojice pravnika. Da li je trenutni zakon dobar i... da li je usklađen sa evropskim zakonima, te da li uopšte ima mesta za bilo kakvu izmenu, dopunu zakona? Dobro, svaki put nešto može da bude bolje, ali u principu ja vidim da se zakon jako lako primenjuje i da se presude donose rutinski. E sad, kako je utvrđen sudskom praksom, kako su utvrđene cene, to je stvar sudske prakse. Sad ćemo da vidimo. Dušan, izvolite. Znate šta, naš zakon jeste usklađen sa evropskim zakonima i na njemu počiva, znači na Berskoj konvenciji, na čitavom tom korpusu zakona koji govore o zakonu o autorskom i srodnim pravima. Problem sa ovim zakonom je u tome što je u nekim stvarima nedorečen, pogotovo recimo o tome šta je to originalnost ili koji su to razlozi za suspenziju autorskih prava. To su neka pitanja o kojima bi moglo da se diskutuje. Ali o tome šta predstavlja autorsko delo, to je sasvim zakon jasan. Znači, fotografija sama po sebi, ako je izražena u određenoj formi, ako predstavlja neku duhovnu tvorevinu čoveka, ona jeste autorsko delo. Dakle, ovde imamo, tu može biti pitanja radnih, recimo, da li autorsko delo predstavlja rad veštačke inteligencije ili ako neka životinja uzme, kao što bi onaj slučaj sa onim majmunom što je uzeo fotoaparat fotografa pa uslikao selfie, pa je posle fotograf pokušao da naplati da to ostvari kao svoje autorsko delo. To nije bilo autorsko delo, jer je to stvorila životinja, nije čovek. Tako da, dokle god je čovek, dokle god autorsko delo potiče od čoveka,
i ako je neka njegova kreativnost unešena u tu fotografiju, bilo da je to fotografija, kao što je gospodin Goran rekao, sa ulice kada slikate, ne znam, policijska kola kako prolaze, može da se desi da 20 fotografa u istom trenutku ista ta kola slikaju i svako od tih dela će biti autorsko delo, jer je svako od njih na određeni način svojim okom to video stvorio i predstavio kao neki svoj rad. Takođe, bitno je jako da se napomene da ono što vi stvarate kao fotografi, kao novinari, jeste izraz vas, znači vaše ličnosti, vaše kreativnosti, vaše, jednostavno neko vaše stvaralaštvo. I vi sebe reklamirate time, vi sebe predstavljate time, tako da i za u buduće, mislim, ako će bilo šta iz ovoga da se izvuče iz ove radionice kao nešto autori generalno mogu da ponesu, jeste da je na vama da se što više trudite da i fotografije i tekstovi i kolumne i videozapisi budu izraz vašeg stvaralaštva i da na osnovu toga i stvarate neki bolji sadržaj za čitaoce. Jer pre svega mi ovo sve radimo kao fotografi, novinari, za čitaoce, za medije, da mogu čitaocima da... Jasno. Gorane, imate da odgovorite ili... Ja samo jednu stvar ne mogu da razumijem kad su mediji u pitanju, a to je, stvar je vrlo prosta i vrlo je rešiva. Znači, ako umjesto što dođete i uzmete ili kradete fotografije, ja ne razumem, postoje ti stok sajtovi gde fotografija košta 1 euro ili 1 dolar. Mislim, ako nemate čime da ilustrujete, ilustrujte time što možete za vrlo jeftine pare. Ne vidim uopšte potrebu i razlog da sad uzimate kako se zove, nešto što nije vaše. To, mislim, to nije mi jasno. Pitanje, samo pre... Što imamo ove snimanje, ako mogu da... Može. Evo, ja ću poslije. Sofija Vukajlović, novinska agencija Fonet. Izvolite. Mene zanima ovo oko autorskih prava i intervjua. Recimo da ja danas uradim intervju sa nekim predizbornim kandidatom, to će verovatno uraditi još 3 novinara zato što je to aktuelna tema, ali nećemo svi preneti isto. U slučaju da neki portal moj intervju prenese bez potpisa, da li bih ja mogla da ostvarim svoje autorsko pravo? E pa to je baš... Da, samo bih pitao i Bojana, pošto ista je situacija da... ogromna količina teksta, pa se ipak i sa druge strane i novinari koji prenose nečije tuđe, pravilno citirajući i ostalo, služe se i parafraziranjem i pisanjem backgrounda koji je možda izostao u prethodnom tekstu i konkretnim citatima koji su pravilno navedeni. Sve te prakse, da li vi imate neko interno pravilo vezano za prenošenje te vrste sadržaja? Pa što se tiče prenošenja, ja sam rekao na početku da mi se trudimo da poštujemo smernice Kodeksa novinara Srbije, da gledamo pravila korišćenja drugim sajtovima, da imamo između ostalog sa određenim brojem medija i tu dogovorenu saradnju. Što se tiče citiranja u tekstovima, ukoliko radimo neku biografiju, background ili nešto, mislim, koristimo te delove koji i mogu da se koriste, što smo već pričali, da izvučemo neka citat, rekao je, za taj medij, ali se uvijek trudimo da navodimo izvor. Čak i iz intervjua, ako izvučemo, na primjer, jedan odgovor, a ne ceo intervju, navešćemo kako je naveo intervju za Fonet. Vi to radite, ali volila bih... Sada sam htio da dam i reč pravnicima. N1 to radi, i relevantni mediji uglavnom to radi, ali se vrlo često dešava da... to ne uradi. Ja sam imala lični primjer, da znam sigurno da sam imala jedina intervju leto sa čovekom koga su jurili svi mediji, Blitz ga je kontaktirao, on je rekao dao sam intervju za Fonet, prenesite, oni su preneli intervju, Ivan Cvetić je rekao Blicu, kontaktirala sam novinara koji je to uradio, on je rekao pa mi smo mislili da prenesemo i da je on nama rekao isto što i vama. Naravno, da vam je on dozvolio u smislu? Da, on dozvolio, rekao neću više nikome davati sem Fonetu. Onda su posle mnogi mediji taj intervju napisali rekao je Blicu. Znači, u tom slučaju bih ja morala da tužim ceo niz medija koji su to uradili ili samo onoga koji je prekopirao tekst i na koji način ja uopšte mogu da ostvarim svoje autorsko pravo. Sad ću da vam kažem baš jedan sličan primjer tome. Klijent jedan koji je vaš kolega, neću imenovati, je isto tako radio intervjue koji se rade po, prvo se snimaju po 2-3 sata traju, pa se na kraju iz toga izvuče jedan tekst
iz tog teksta koji prati i snimci i sve. Obratila se redakciji medija koji je preuzeo taj tekst i potpisao ga kao svoj. I pitao, dobro ljudi, a zašto ste to uradili, zašto niste samo me potpisali dole? Jer stavila i disclaimer dole da može se koristiti ako se navede izvor, ako se linkuje i ako se naznači moje ime. Glavni odgovorni urednik tog portala, tog medija, je rekao, ajde ne budi, radi se o ženskoj osobi, tako da rekao je, ajde ne budi smešna, to svi rade. Svi mi koristimo tuđe tekstove i to je tako, kao ne budi smešna, pusti tu priču. I onda kad se obratila meni baš s tim pitanjem šta možemo da radimo, tu onda dolazi tog pitanja, do tog problema što u sudskoj praksi nema dovoljno rešenih stvari o tome kada nešto, na neki tekst predstavlja autorsko delo. U svakom smislu, ako ste stvorili neko autorsko delo, kao što će biti recimo taj intervju koji ćete vi možda malo drugačije opisati, ako je bila ekskluzivna, dolazi ćete postavljati pitanja koje nisu ranije postavljana, i ako ćete dati svoj lični sud o tome, znači da date nešto svoje, nešto kreativno u tom tekstu, to će svakako predstavljati autorsko delo i vi ćete moći da potražujete naknadu tih moralnih prava i imovinskih ukoliko su vama ostala, ne samo od tog prvog izvora koji je preneo vaš tekst, već i od svakog narodnog koji je i od njih preuzeo, ne znajući da ste vi bili prvobitni ili originalni. Znači, svako ko koristi neki tekst, neki sadržaj, neke fotografije, mora da se informiše o tome ko je autor teksta, ko je autor fotografije, jer ako nema saznanja o tome, onda ne može da koristi. Tako da biste vi u tom slučaju na odgovorno pitanje mogli da potražujete naknadu štete od svakog medija koji je vama preuzeo taj tekst i objavio ga. Evo, hteo sam da kažem da, ne znam da li smo izgubili iz vida, ali vi kao pravnici ćete bolje znati, pre raspuštanja ovog saziva Skupštine bio je u proceduri novi zakon o autorskim pravima ili dopune izmene. Nisam najsigurniji jer nisam član Skupštinskog odbora. No, međutim, u taj zakon svakako treba uneti, odnosno ne dozvoliti da uđe taj pojam rutinska fotografija ili ne znam šta. Ne znam ko od vas ima uticaja na to. I drugo, pošto je Uroš rekao da je čitao ranije zakone o autorskim pravima, dva zakona pre ovog, ne onaj iz 98. nego onaj pre 96. ili tako nešto, ne znam, ili 87. pre toga bio, je imao u sebi odredbu da korisnik nekog autorskog dela ima pravo do 5 ili 10% da koristi to delo. Baš je procenat bio, što je vrlo važno za sudske sporove, kao nekakav orijentir ili normativ. To mora da se ubaci, jer vi ako kao novinar pišete prikaz neke likovne izložbe, a da ne smete da objavite reprodukciju tog dela koje je izloženo, to je bizarno. Dakle, u tom slučaju mora, kogod da i bude ima uticaj na ovaj novi zakon, on mora, znači, da izbegne da fotografija bude rutinska, neko je to napravio, i drugo, da procenat korišćenja se navede, i treće, da uvek, da se na neki način u nekom paragrafu uvede obaveza da se potpiše autor. Dakle, ako autor nije potpisan, a mislim da je tu deo odgovora za koleginicu iz Foneta, je u tome da ako piše Fonet i neko citira, on mora da napiše da je preuzeo od Foneta. A ako neko postavi pitanje, pa ja preuzeo sam, nisam potpisao, jer to je Fonetovo, to je agencija, onda Fonet kaže, aha, ali gospođa je u stalnom radnom odnosu ili u honorarnom odnosu ili bilo kakvom, imamo ugovor. Znači, sve se rešava ugovorima i potpisivanjima. U ugovoru može da se prenesu sva prava, kao što je gospodin rekao, ali to mora da bude specifičan autorski ugovor, a ne ugovor o delu. Što je vrlo važno, često vam podmeću ugovor o delu, a ne pišete to o autorskom delu. Dakle, to je još jedna stvar. I ja lično mislim da je intervju autorsko delo, jer je intervjuisan i odgovarao na osnovu pitanja, kreativnih pitanja koje je smislio autor. Ako je potpisan ispod intervjua neko, to su koautori. Što se tiče, znači mora jedan drugog da pita
i da potpiše ili da navede da je autor i da pita za saglasnost da objavi čak. A ne kamo li da menja nešto od toga? Idemo dalje, izvinjavam se što vam uzimam reč. Vrlo je važno. Ograničeni smo s vremenom, izvolite, izvinite. Bora Otić, ako dozvolite, proširimo priču malo na televizijsko stvaralaštvo. Ja sam autor serijala koji je trajao 18 godina i emitovan je u javnom medijskom servisu. I moje pitanje je, posle koliko vremena i na koji način ja mogu da ostvarim svoje autorsko pravo da raspolažem tim materijalom i da emitujem na nekim drugim portalima, javnim mrežama ili u nekoj drugoj medijskoj kući? Izvolite. Pa to je jednostavno. Kakve ugovore imate sa vašom bivšom medijskom kućom? Pa to je ono što ste spomenuli na kraju. Mi smo, pa da li imate nešto ili nemate posle? Ne. To je pitanje. Ne. Da, e sad, to isto treba videti. Imam opšti ugovor. Da, e sad treba videti, znate kako, to treba se sedeti analizirati, ali otprilike neka opšta stvar je ko je producent, njegovo je delo. Mislim, on ne je autorsko smislu moralnog, nego onaj... Ime i žig su zaštićeni, to je moje... Ime i žig, ali sad to ko sve, sad to treba videti stvarno, sad pričamo na pamet, ali otprilike ko je autor konkretnog proizvoda, to je ko je vlasnik konkretnog proizvoda, ko je to finansirao. I na osnovu toga vi treba vidjeti, ali naravno to nije pravilo, sušto koga treba držati, treba analizirati. Ali da li imate, to treba vidjeti kakvi ugovor imate, da li imate neke kontakte tamo s njima, da li možete dogovoriti da se to emituju dalje, da se uzimaju neki tantijeme od toga, da se deli ili kako dalje. Znači sve je to od slučaja do slučaja dok se ne vidi, ali može se ostvariti. Ali ako nastalo u radnom odnosu, a tada niste imali to regulisano, to je jedna stvar, nakon 5 godina može biti vaš. Pitanje je sad koliki je autorski doprinos drugih ljudi, da li ste vi sa njima imali ugovor, da li ste bili eksterna produkcija, da li ste baš bili zaposleni, ili ste bili honorarac. Sve iz radnog odnosa. Sve iz radnog odnosa. Dobro, to je jedino da se vidi, ne može se tumači ovako, jer na pamet je stvarno teško. Pitanje pozadnje. Dobro da svima. Zoran Jovanović Mačo, fotoreporter Večernjih novosti, član Lupuca i član Filmskih umetnika Srbije. I imam dva pitanja. Prvo ću početi sa drugim. Šta znači onih 5 godina za one koje ne znaju? Advokati su pominjali, onaj ko je potpisnik u svojoj redakciji ili nekog dokumenta, pominjete 5 godina. Od kada 5 godina? A to ćete odgovoriti nakon prvog pitanja koje ću postaviti Aleksandru Lajkoviću. Ovo ovde pismo koje kruži medijima, odnosno na internetu, vrlo, vrlo je bitno, Ujedinjeni televizijski eksperti, potpisano Aleksandra Lajkovića. Da li je, pošto se pominju Večernje novosti, i sa kim je kontaktirao, a da ja to ne znam? Ja vas molim, samo da se vrlo, zadržimo ali teme. Ali vrlo je bitno ovo... Ali to možemo nakon događaja da popričamo. Ja odgovorim, pošto je... Vrlo je bitno, jer Večernje novosti ovo nisu potpisale. Ja sam u kontaktu sa pravnicima i morao bi da znam kao fotoreporter Večernjih novosti. Dozvolite, pošto se i kolega iz UNS-a meni lično obraćao kad govori o nekoj ukrađenoj fotografiji, ne znam šta, mi nikad ništa nismo. Ljudi, ovo je opasno jako. Ali sad ću da vam objasnim. Stanite, imamo jedno pitanje vezano za... Ne, moram da objasnim, jer se čovek poziva na jedno pismo do koga je došao neovlašćeno od službenice ovoga UNS-a, gde sam ja odštampao pogrešan primerak. Dobro, to nije prema tema, tome, svako ko upotrebi to pismo, smatraću, ja sam autor tog pisma, koje je neovlašćeno stiglo do vas, jer to nije tačno to što nije je napisano. Okej, okay, možete jer da nam ja nisam, date original ne, pismo koje možemo da smatramo da ste ga vi potpisali? Ga videti, ne, da nam date naravno, sada da možemo naravno, da diskutujemo. Ja sam to rekao. A drugo, da li vi znate da postoji sudski spor, pošto radite u novostima, protiv autora fotografija koji slušajte, oni otplaćuju mesecima, godinama otplaćuju. Bilo je nenormalno. Ovo apsolutno nije tema ove radionice. Pa ne, nije, ali on je meni postavio. Ali ne želeš onih 5 godina, ovo je vrlo... Za 5 godina to je tema ova. Razgovora za međusobno... Što se tiče tog perioda od 5 godina, zakon kaže da autorska dela stvorena u radnom odnosu pripadaju vlasniku, odnosno poslodavcu autora, odnosno pripadaju. Pravilnije je bilo reći da autor ustupa imovinska prava
svom poslodavcu na period od 5 godina od nastanka dela. Znači, na onog trenutka kada ste stvorili fotografiju, odnosno kada ste napisali tekst, nebitno da li ste ga objavili ili niste, znači, na trenutka kada je stvoreno autorsko delo, 5 godina od tog trenutka vi prenosite, odnosno ustupate autorska prava na vašeg poslodavca, nakon čega se ona vama vraćaju. Problem može biti u tome ako je ugovorom drugačije određeno, to dogovorim i na vaše pitanje, Borivoje, znači ako je ugovorom drugačije određeno da se autorska prava prenose na neki duži period, 10-15 godina ili čak moguće i trajno da prenesete, da to bude trajni prenos autorskog prava, da ćete u svakom kompletnom korpusu imovinskih prava preneti na na vašeg poslodavca. Tako da, eto, to je taj neki period. Znači, od samog nastanka dela, 5 godina, ako nije drugačije određeno ugovorom, pošto to je zakonska odredba, da. I čak, i samo se izvinjam se, čak i ako samim ugovorom uopšte nemate određeno da li je prenešeno autorsko pravo ili nije, primjenjivaće se ova odredba zakona koja kaže da je 5 godina od nastanka dela. Imamo vremena samo za još jedno pitanje. Ako imamo nekoga ko još nije postavio pitanje, nema nikog. Izvolite i završamo. Evo, nisam čuo odgovor na to u kojoj fazi je ovaj novi zakon ili izmenjeni, dopunjeni zakon o autorskim pravima. I drugo, za gospodina Popovića možda je bio lapsus, on je rekao da je na sudskim veštacima da tumače zakon o autorskom pravu. Svaki nalaz veštaka će, vjerojatno je lapsus, svaki nalaz veštaka će biti odbačen ako veštak tumači zakon. Veštak se bavi svojim poslom da nađe i misli. Izvinite, nije Popović, nego ovaj zakon jasno, je vaš. Jasno, naravno, da, verovatno je bio lapsus, ne sjećam se o čemu smo tačno pričali, ali verovatno je bio lapsus, a na sudu je da tumači zakon i na advokatima da pomognu tome i na veštacima da pomognu u samim konkretnim činjenicama, da, jer će sud uvek uvažiti mišljenje veštaka o činjeničnom stanju, znači da li je kada odgovaraju na svoje pitanje, tako da, izvinjam se ako je bilo... Zakon, kada je, u kojoj fazi taj novi zakon, gde su hteli da ubace rutinsku fotografiju? Novi zakon, izmene posljednje zakona su bile vezane u najvećoj meri za interpretatore, odnosno on se svodio na televizijsku, odnosno filmsku produkciju, obzirom da su ta prava bila nerešena i nisu bila usklađena sa evropskim i najvećoj meri sa evropskim zakonodavstvom. Tako da su to bile najveće izmene zakona. Da li se sada radi na nekom novom zakonu, to je već neko drugo pitanje. Uvek se unapređuju zakoni. Normalno je da se uvek radi na unapređivanju svake zakonske regulative, pa tako i u autorskom pravu. Koliko je sudska praksa obavezujuća? Ovo što su kao našli da intervju nije autorsko delo. Može da se ostavlja? Ne, ja se izvinjam. Ne znači da ni jedan intervju nije autorsko delo, nego sad zavisi da bi intervju bio autorsko delo, mora da poseduje određenu dozu originalnosti novinara kao autora. Samo to, znači ne da ni jedan intervju nije autorsko delo. I da je potpisan novinar. To je normalno, podrazumeva se potpisivanje i sve to. Ali evo sad samo, ko je nas pomenuo, Stok beše ove sajtove, pa sad za Evro i to. Evo ovako, sad konkretan primer, jedan mali portal nekomercijalni koji se bavi, ne znam, putovanjima, turizmom, ono, sticam okolnosti, ja ga uređujem. Mislim, nikakvog dinara nema od toga, ali meni to zanimljivo, neka mi pasija. Ja sam sad tražio ilustraciju za nešto i ne mogu naći ni jednu slobodnu fotografiju koju mogu da koristim, ni Stok, ni ovo ne treba mi uopšte. I ja sam otišao i na neki taj od generatora fotografije i rekao, napravi mi brod koji ulazi u luku konkretnog grada tamo i on mi vum, izbacio. I ja sam to zaboravio da sam uradio. I setim se, nisam se ni setio pre gledanog, iskočim i kako sam bio tamo, iskočim i ne znam, ono po randomu, znaš, ono kao vest, i pogledam, jevo te, to je ta fotografija, znaš, i pogledam, odlično izgleda. I to je taj problem čega svi mi moramo biti svesni. Ta fotografija nije autorsko delo, jer ga nije napravio čovek. Mislim, da se razumemo, ta fotografija nije pala s Marsa. To je hiljade i hiljade fotografija brodova tog grada inkorporirano unutra, ali mi ne znamo tačno koji deo. Potpišite sebe kao autor. Neću, hvala tamo. Ako mogu da zamolim kolegu sa N1 da kaže, recimo, vi kupujete, našao sam nekoliko mojih fotografija kod vas, konkretno poljoprivreda. Da li potpisujete samo agenciju ili potpisujete agenciju i autora? Sada potpisujemo i agenciju i autora. Mislim, ja sam došao pre 7-8 meseci i vidio sam da u arhivi postoje te Shutterstock i
i još neka, sad ne mogu setiti agencije, da nije bio navođeno ime autora, ali sam ja rekao da je to obavezno i mora, tako da sada možda su neki u arhivi ostale samo kao Shutterstock, ali su sada sve potpisane i sa imenom autora. Ukoliko imate neke konkretne fotografije, možete im pošaljati, ispravit ćemo to i navest ćemo ime. Ništa, ovim bih završio diskusiju, pošto ponestalo nam je vremena, ako imate minut. Samo sekund jedan. Kao završnu reč nešto rekao, kao član upravnog odbora Udruženja novinara Srbije, ja ću preneti ljudima tamo ovo što o čemu smo sve danas pričali i pokrenut ću inicijativu da se napravi taj cenovnik za kako i za novinare, za pisane tekstove, tako i za fotografije već imamo, možemo samo bukvalno da ga prenesemo. Pa bi samo molio sve prisutne ili ako imaju nekog uticaja da zamolim da sve predloge koje imaju vezano za to da nam pošalju da bi nama olakšali posao. Eto, to je nešto što mislim da konkretno možemo da uradimo u ovom slučaju. Da. Ništa, ovim ćemo završiti. Zaista nemamo više vremena za pitanja, ali ostajemo ovde i nakon samog događaja. Želim svima da se zahvalim na pažnji, na diskusiji koja je bila živa. I što je kolega Goran i rekao, s obzirom da je jedan od zaključaka da novinarsko udruženje moraju da se uključe u rešavanje ovih problema, da ne može se očekivati od pojedinaca da se sami staraju o promeni sistema, da će UNS raditi na tome. Hvala vam svima. To je to. Hvala.